Klinički centar CK13. Hvala svima koji ste došli, hvala ljudima u publici, hvala našim večerašnjim sagovornicima. Tema večerašnje tribine je demokratija. Naslov tribine je mržnja prema demokratiji. Ova tribina se odvija u okviru projekta, programa svakodnevno političko koje Omladinski centar CK13 sprovodi od oktobra prošle godine, a naslanja se na naš rad u okviru drugog programa Naša samouprava, gde smo se bavili pitanjem lokalnog organizovanog građana, pitanjem lokalnih politika, pitanjem lokalne samouprave, mogućnosti korišćenja zakonskih osnova za učestvovanje u lokalnoj samoupravi. Bili smo angažovani u nekoliko inicijativa vezano za kulturu. Nedavno je više odjeknula možda priča vezano za livadicu, zenu, zelenu površinu, gde smo pomogli o formiranju i da smo se na neki način i pridružili formiranju građanske inicijative da se sačuva zelena površina ovde na uglu Jovana Subotića i Kisečke ulice. U tom procesu smo se susretali sa, kažemo, institucionalnim zidovima od neuspelih pokušaja da sazovemo zbor građana do neuspelih pokušaja da se odbratimo odbornica u Skupštini grada. U svakom slučaju, kako god se kretao taj naš put u tom, kažemo, političko-institucionalnom polju, zahtevi građana nisu suštinski imali gde da odjeknu, barem ne u institucijama, osim u nekim medijima ili javnim raspravama koje su manje više predstavljali svršen čin, odnosno da smo se obraćali takozvanim, kažem, ljudima od profesija koji su tu bili kao neko nezavisno telo koje bi trebalo saslušati mišljenje građana vezano za to kako će njihov komšiluk izgledati. Na tom tragu smo i pokrenuli isto ovaj projekat svakodnevno političko gde se bavimo fenomenom nasilja u društvu, odnosno bavimo se, kažem, strukturnim osnovama raznih fenomena nasilja koji su inkorporirani svakodnevno i koji su nekako već normalizovani, u tom smislu nisu dovoljno vidljivi. To sad dosta, kažem, dosta široko i jeste široko, jer postoje razne vrste, kažemo, društveno-institucionalnog državnog nasilja u različitim poljima koje valja osvetliti. Naprimer, večeras, praktično na tragu, što sam govorio, na tragu građanske participacije institucionalnog nasilja, otvaramo ovu temu, pitanje demokratije danas u Srbiji. Nadam se da mi nećete zameriti što ću pročitati uvod u ovaj naš razgovor. Ja sam ga pisao, tako da, kažem, isto kao da sam ga i sebe izrekao. Moj ime je inače Ozren Lazić, ispred Omladinskog centra CK13. Današnja tribina mržnja prema demokratiji nosi naziv po istoimenom delu francuskog mislioca Žaka Rasijera, u kom se izlaže geneza kritike demokratije kao vladavine individualizma, sebičnih partikularnih interesa mase, konzumerističkih individualaca koji pokazuju nezainteresovanost i apatiju prema pitanju opšteg i javnog dobra. Razularenost individualizma šteti navodno integrativnim projektima države i zajednice, pri čemu nepostojanje nekog praosnova zajedništva ljudi treba da nastavi alarmantno stanje, traženje uzroka razjedinavanja naroda, i to baš u demokratiji. Nakon pada totalitarnih režima, demokratija izgubila povlašteno mesto i skoro odmah postala predmetom žestoke kritike, i to od 80. godina prošlog veka, bivajući poistovećivna čak sa svojevrsnim terorom nad starim svetom pregrađanskih revolucija. Ako imamo u vidu da je ovaj Rasijerov rukopis izašao 2005. godine, možemo napraviti jednu površnu komparaciju. Dok se u to vreme francuska inteligencija već neki 20 godina upuštala avanture razračunavanja sa takozvanim štetnim uticajem demokratije, priključujući se na taj način već utabanim stazama kritike demokratije još od antike, Srbija je tada svedočila teškom vremenu za započete procese demokratizacije države i društva nakon atentata na prvog post-Miloševićevskog premijera Zorana Đinđića.
I sada, 16 godina nakon tog ubistva, čini se da Srbija još uvijek uzima zamah u demokratiji ili se pak urušava ono što bi bio i ovako skroman domet parlamentarne demokratije posle 2000-ih. Razlog za izostanak intelektualne avanture, promišljanja, manjkavosti demokratskog sistema, odnosno kritičkog razmatranja štetnosti razvijene demokratije po državu, se mogu tražiti odgovarajući na jedno pitanje. Da li je srpska država ikada bila demokratska? Već 30-godišnji napori ILO i progresivnih mislilaca ukazuju na to da je pre svega potrebno raskrstiti sa onim elementima koji staju na putu demokratizacije našeg društva, kao što su nacionalizam i šovinizam, ali i da se raskrsti sa kriminogenim strukturama koje prožimaju skoro sve strukture države i društva. Dok zapadne zemlje sa dugom demokratskom tradicijom već neko vrijeme promišljaju demokratsko uređenje u ključu postdemokratije, odnosno oslabljenih postojećih demokratskih institucija, Srbija i dalje promišlja zašto nikada nije bila demokratska u pravom smislu te reči. Otežavajuća okolnost za promišljanje demokratije u Srbiji leži u činjenici da srpsku državu odlikuju elementi postdemokratskog društva, ali bez prethodnog iskustva razvijene demokratije. U stalnom uzmicanju od demokratizacije, srpska država meandrira između skromnih pomaka u pravcu demokratizacije i njenog urušavanja. Pa tako i danas, po izveštaju Freedom House, Srbija se ne smatra zemljom slobode, a po istraživanjima Economy Intelligence Unit Srbija je manjkava demokratija. No da budemo iskreni, ali i ne manje samokritični, po istom istraživanju svega 4,5% država u svetu uživa status pune demokratije. Ovo ne treba da čudi, jer kako i Remo Naron ističe u svom delu demokratije i totalitarizam, teško je zamisliti društveni poredak koji ne bi bio pomalo oligarhijski. U tom smislu, pitanje demokratije je jedno od presudnog značaja, jer pitajući se o demokratije, pitamo se o odnosu onih koji vladaju i onih nad kojima se vlada. Pitamo se o legitimitetu bilo koje vladavine, odnosno po rancijeru insistiramo na nepostojanju bilo kog osnova vladanja, osim onog da svako može vladati, što svakako predstavlja paradoks, jer vladanje već podrazumeva neku nejednakost, ali u čijoj osnovi je jednakost podređenih i nadređenih, jer niko nije prirodno predodređen da vlada ili da se nad njim vlada. Zbog toga se jednakost između vlasti i naroda, građana, ispostavlja kao izazov svakom samoproklamovanom demokratskom društvu, ali i kao sablazan autokratskim sistemima, jer se nivo demokratičnosti društva očituje upravo kroz učešće građana u stvarima od javnog interesa i otvorenost vlasti za mišljenje građana. Što je ovaj odnos dinamičniji, demokratija prisutnija i življa, verovatno, jer jednakost ne podrazumeva društvenu harmoniju, već društvenu dinamiku različitih i suprotstavljenih interesa koji bi morali iznaći prostor susreta i neki zajednički prostor mišljenja. Ako znamo da ideal demokratije predstavlja izazov i za mnogo razvijenije države od nas, od Srbije, pitanje demokratije time postaje još ozbiljnije za nas. U tom smislu i motiv za večerašnju tribinu. Predstavit ćemo naše sagovornike. Sa nama večera su Saša Perić, režiser i aktivista, jedan od osnivača Samoobrazovnog univerziteta Svetozar Marković. Sa nama je Rastislav Dinić, iz udruženog pokreta slobodnih stanara Niš, kolumnista, teoretičar, filozof i profesor na Fakultetu političkih nauka u Beogradu, Đorđe Pavićević. Hvala vam što ste se odazvali. Dakle, mi smo vas pozvali prosto iz razloga, prateći nekako i vaš rad, prateći dešavanje u Srbiji, imali smo utisak da bi vi mogli biti ti ljudi koji bi mogli nešto kažu na ovu temu. Na tragu ovoga svega što sam rekao, ja sam pokušao da otvorim, kažem, neki naš ulog pitanja o demokratiji, šta je ono što nas interesuje u ovom pitanju. Ja bih započeo, mislim da je zgodno i uputno da započnem tako što bi svakog od vas pitao šta je ono u ovoj temi, što je za vas bilo relevantno i aktuelno i drugo, ako je uopšte tako. Saša, budući da smo svi jednaki, počet ćemo tebe. Pa dobro, drago mi je, pošto nekako mislim da ja bih svakako krenuo od početka, čak i da nisam prvi govorio, pošto mislim da je jako bitno to da odmah definišemo šta je to čemu pričamo uopšte, šta je demokratija, pošto kao reč demokratija može stvarno da znači svašta i danas kad pogledate i danas i kroz istoriju koje su to države koje se nazivaju demokratskim, shvatite da pored tih nekih država za koje prvo vezujemo taj koncept demokratije kao što su Sjedinjene države koje su eto kolevka demokratije i zemlja koja najviše širi demokratiju po svetu, Severna Koreja takođe se zove narodna
Demokratska republika Koreja, ne Severna Koreja, to je njihov zvaničan naziv. Istočna Nemačka je isto tako bila demokratska narodna republika Nemačka. Vlast crvenih kmera u Kambođi od 75. do 79. godine se zvala Demokratska Kampučija. Znači, vlast koja je proizvela nekoliko miliona žrtava, ubistava, mučenja, zatvaranja, znači jedna od najsvirepijih vlasti u istoriji 20. veka je bila demokratska nominalno. Tako da lako možemo da shvatimo da sama reč demokratija može vrlo lako da se koristi na različite načine i da ako krenete gledati na Wikipediji, lako ćete vidjeti da postoje desetine i desetine različitih koncepata i teorija vezanih za demokratiju. Ali ono što je suština jeste da postoje ta gruba prodela na dva osnovna koncepta, jeste predstavnička demokratija i direktna demokratija. Predstavnička demokratija, ako birate nekoga ko će da vas predstavlja i ko će umjesto vas da odlučuje. Direktna demokratija je ako svi članovi određene zajednice imaju jednako pravo da učestvuju u svim odlukama. I ta dva koncepta su u stvari isključiva međusobno. Ne može se govoriti o jednoj demokratiji zato što su ta dva koncepta prosto različita toliko da u nekim trenucima zaista se isključuju. Predstavnička demokratija je, čini mi se, dosta daleko od tog osnovnog koncepta demokratije, ako uzmemo šta je u stvari demos. Demos je narod i ako narod treba da vlada u demokratiji, koliko zaista ta predstavnička demokratija ima veze, ne samo etimološki, nego i suštinski, logički sa tim izvornim konceptom demokratije. Ako u stvari vi birate vlast na svakih 4, 5, 7, nebitno koliko godina i dajete potpuno ovlašćenje nekom drugom da odlučuje o svemu umesto vas. Da li vi zaista vladate? Da li ja vladam? Da li neko od vas ovde vlada ovom zemljom? Da li odlučuje o tome kakav će biti budžet, kako će biti obrazovanje, kako će biti socijalna politika, međunarodna politika, ko je bilo koga od nas pitao vezano za te stvari? Tako da mislim da u tom konceptu, koliko god je demokratija nekako često korišćena reč, mislim da je ona suštinski nekako razdvojena od onoga kakva je politička situacija u svetu trenutna. I upravo Rancière govori o tome da prosto u savremenom kontekstu ne postoje demokratija, postoje oligarhija. I ja u suštini volim uvek da se vratim kad je priča o demokratiji na Cornelisa Castoriadisa, jednog po meni možda najznačajnijeg političkog mislioca 20. veka ili jednog od najznačajnijih, koji manje više ima istu tezu da u stvari živimo u svetu u kome postoji liberalna oligarhija. To je jedan koncept politički vrlo različit od demokratije i od onoga kako on u stvari opisuje demokratiju kao jedan antički koncept nastao u antičkoj Grčkoj, znači gde su se ljudi zaista skupljali na javnom mestu, zaista razgovarali o svim tim najvažnijim temama vezanim za društvo i zaista su svi imali pravo odlučivanja. Slobodni muškarci, znači bili su isključeni robovi, žene, stranci, naravno sve to vrlo nam je jasno, tako da opet u pitanju jedna ograničena vrsta demokratije, ali u tom smislu kako su oni doživljavali svoju zajednicu, to jeste bilo praktikovanje te konkretne, znači direktne demokratije. I u stvari Castoriadis dosta pokušava da kaže kroz svoju neku teoriju o tome šta bi vladavina naroda trebala da bude i kako bi to trebalo da izgleda. I govori u stvari o tome da demokratija kao taj antički koncept jeste postojao kao jedna vrsta antiteze suprotnosti aristokratiji, gde su aristoji u stvari taj najviši sloj, oni koji su najbolji, plemenitog roda, i oni su ti koji treba da vladaju, dok običan narod treba da prosto sluša njihova naređenja i da izvršava to, i da u današnjem konceptu demokratije u stvari vidimo da nešto imamo situaciju koja je mnogo bliža tom konceptu aristokratije, gde taj jedan sloj upravljača, menadžera, eksperata su jedna savremena verzija tih aristoja i tih aristokrata koji određuju našu sudbinu i u stvari donose odluke o životnim pitanjima umesto nas. A mi imamo samo tu iluziju da doprinosimo, da možemo da biramo, da odlučujemo nešto, u stvari vidimo da se sve stvari vrte u krug i čini mi se da u Srbiji to nekako očiglednije možda i nego nekim drugim mestima na zemlji, zato što je ta politička elita pod navodnim znakovima toliko već oformljena
30 godina i zatvoreno, da vidimo da se isti ljudi i iste ideje stalno vrte u krug. Ako se pojavi neko mlađi, opet dolazi iz tog jednog istog kruga, iz istog načina razmišljanja i vrlo malo prostora postoji tu da se zaista uradi nešto drugačije, da se napravi neki odmak od toga. Tako da predstavnička demokratija i jedno hijerarhijski društvo, kako u suštini kapitalizam sam po sebi jeste, i ne mogu drugačije da funkcionišu nego što će proizvesti tu jednu posebnu klasu, taj jedan poseban sloj ljudi koji će biti upravljači. Kastorijadis ima taj lep citat, on kaže: vlast naroda služi kao paravan vladavini novca, tehnokratije, partijske i državne birokratije i medija. I on u stvari tu govori koje su to neke osnovne poluge i mehanizmi upravljanja društvom koji u stvari pokreću sve ono što se u stvari dešava nama i određuju, dok sve vreme postoji ta jedna iluzija, ta jedan paravan o vladavini naroda. I govori o tome u stvari kako je moderna demokratija svedena na jedan skup procedura i pravila koje imaju više formalni neki cilj nego što, i više su u stvari formalizovana jedna ideja nego što je to suština demokratije ili što bi trebalo da bude suština direktne demokratije, znači gde bi politika trebala da bude proces odlučivanja o svojoj sudbini i borbe za slobodu, znači konkretnog donošenja odluka i u stvari postavljanja naroda kao političkog subjekta. Znači da svaki pojedinac sa jedne strane je subjekt i ima određeni stepen, odnosno ima suštinsku autonomiju političku, i sa druge strane svaka zajednica ima svoju autonomiju i svoju mogućnost, znači da uređuje svoje neko unutrašnje pravila i donosi odluke. I u stvari, ako govorimo o takvom jednom procesu, to može delovati ovako malo imaginarno, utopijski i dosta nerealistično za savremeni kontekst, kako u društvima koja broje milione ili desetine miliona stanovnika, kako uopšte možemo da razgovaramo o direktnoj demokratiji, o nekom procesu gde će svi biti podjednako cenjeni, vrednovani, gde će svi imati pravo da budu obavešteni o svemu, da raspravljaju o svemu, da kažu svoje mišljenje. Ali upravo ideja demokratije u tom svom nekom najčistijem smislu zahteva ono što Kastorijadis naziva radikalnom imaginacijom, znači sposobnošću da zamišljamo jedno društvo koje je suštinski drugačije od društva u kome sada živimo. I ta radikalna imaginacija je sa druge strane povezana i sa revolucionarnom praksom, kako to Marks koristi taj termin ponekad, da u stvari revolucionarna praksa nije izlazak na ulici i uzimanje oružja, nego je upravo praktikovanje demokratije u svom neposrednom okruženju, na svom radnom mestu, u organizacijama čiji smo deo, u komšilu u kome živimo, i da upravo na tim mestima može da se praktikuje demokratija i da sva ta mesta trebaju da budu neka vrsta škole demokratije. Znači svaka aktivistička grupa, svaki društveni pokret, svaki spontani oblik kolektivne pobune je u stvari jedno mesto koje može da predstavlja školu demokratije i može da predstavlja početak tih promjena od ozdo. I to je ta isto jedna od osnovnih podela ako razmišljamo o politici i o nekoj promjeni, da li želimo da ta promjena dođe od ozgo, tako što ćemo izabrati neke ljude, oni će doći na vlast i odjedan put će urediti društvo i sve će biti sjajno i bajno i divno, ili će promjena dolaziti od ozdo, od običnih ljudi sa više različitih strana, sa više različitih pristupa, i društvo će se onda menjati korak po korak postepenom transformacijom naših međusobnih odnosa, načina kako organizujemo svoj život prosto i život u svojoj neposrednoj okolini. I čini mi se da nekako ako se priča o demokratiji, s jedne strane jeste jako bitno govoriti o degradaciji tih određenih vrsta sloboda i kod nas i uopšte u svetu. Vidimo jedan dosta jak zaokret ka desničarskoj ideologiji, ka populizmu, ponekad čak i ka fašizmu. Vidimo urušavanje nekih građanskih sloboda, socijalnih nekih prava,
vidimo sve veći, taj poznata fraza, medijski mrak i ta nedostatak objektivnog informisanja. I to su neke činjenice, kažem, postoje kod nas, postoje svugde u svetu i mislim da mi nismo kao država neki izuzetak, da je to nešto što i tekako možemo vidjeti i u Americi, i u Nemačkoj, i u Italiji, i u Rusiji, bilo gde drugo, na različite načine. Kod nas je to možda malo sve banalnije, brutalnije, vulgarnije nego negde drugo, ali suština je ista. Znači da prosto sistem koji je u svojoj suštini kapitalistički, neoliberalno kapitalistički i koji je zasnovan na tom principu predstavničke demokratije, neke nominalne vlasti naroda, a suštinske vlasti uske jedne elite, ne može u suštini da ne može da se promeni, osim ako krenemo stvarno da razmišljamo nekako od početka i da razmišljamo kako možemo tu suštinu da promenimo, kako možemo same temelje društva da promenimo. I to čini mi se nešto što se najbolje radi kroz neke praktične stvari i pretpostavljam da je to razlog zašto ste mene uopšte i pozvali ovde da dođem da pričam, je zbog toga što sam kao član samoobrazovanog univerziteta Svetozar Marković i još nekih kolektiva deo tih nekih različitih priča koje pokušavaju da daju neke nove forme, drugačije forme organizovanja koje će biti zasnovane na direktnoj demokratiji i koje će pokušavati u stvari taj jedan egalitaristički pristup, demokratski pristup da promovišu i da produbljuju i da prosto istražuju. Tako da, eto, samoobrazovni univerzitet je konkretno jedan pokušaj pravljenja alternativnog obrazovanja u kome će svako biti dobrodošao, u kome neće postojati ta vrsta hijerarhije, titula, bilo kakvih unapred određenih pozicija, već u kome će postojati neka vrsta slobodne razmene znanja. I mi funkcionišemo na tom principu da svakog meseca imamo otvorene sastanke na kojima može da se pojavi bilo ko, da predloži svoju ideju, šta je to što bi hteo da radi. Sami programi su nekada klasična predavanja i radionice, a nekada su čitajuće grupe, diskusijone grupe, projekcije filmova uz diskusiju. I nekako nam je cilj da na svakom od tih dešavanja otvorimo taj prostor da svako može da se uključuje, da da svoje mišljenje, svoje neka iskustva, da postavi pitanje, da ne bude prosto pasivni posmatrač, nego da obrazovni proces posmatramo kao nešto što svi zajedno stvaramo. I da prosto svako, apsolutno svako od nas ima određena znanja, iskustva, mišljenja koja su vredna, važna i koja trebaju i mogu i trebaju da se podele sa drugima. I to je, kažem, tako jedan mali pokušaj demokratizacije društva kroz pokušaj demokratizacije obrazovnog procesa i stvaranja nekog alternativnog, paralelnog obrazovnog procesa. I pored toga sam deo još nekih kolektiva koji opet imaju slične neke pristupe, Združena akcija Krov nad glavom koja se bori za pravo na stanovanje i protiv prisilnih iseljenja, Društveni centar, postoje Društveni centar u Beogradu, NNK, koji je kratko trajao, ali koji je pokušavao da otvori jedan novi javni prostor koji će biti slobodan zaista za sve i otvoren i na kome će ljudi moći da se skupljaju, organizuju, diskutuju, da pronađu prostor za sebe, za svoje neke grupe, za svoje udruženja. Uskoro bi trebali da otvorimo novi jedan skvot, jedan novi društveni centar koji će opet predstavljati to pokušaj osvajanja privatizovanog prostora i otvaranja za širu neku javnost i za sve. I kažem, to su neke male borbe u kojima ja učestvujem i koje meni ovako lično deluju kao jedan od načina kako da u stvari ka toj demokratiji idemo ne kao pukoj teoriji, pukoj utopiji, nego kao jednoj realnoj društvenoj praksi koja znači iz dana u dan ostvarujemo u nekim konkretnim akcijama. I eto, mislim, sad ne bih više dužio, možda sam malo i previše, mogu bih kasnije da se vratim na neke od ovih stvari ako vas bude interesovali, pa da prosto kaže na koji način konkretno kroz ove kolektive mi koristimo direktnu demokratiju, na koji način pokušavam u stvari da osvestimo i širi krug društva, da se uključi te neke procese, da se bori za svoja prava, za prostor, za određene vrste socijalne pravde, za pristup obrazovanju i slično. Hvala, Saša. Sad bi dao reč Rastislavu.
E, hvala. Isto pitanje. Hvala puno. Evo, ja ću probati da odgovorim na tvoje pitanje. Prvo malo teorijski, a onda malo ličnije ili aktivistički, malo više aktivistički i na osnovu mog skromnog aktivističkog iskustva. Dakle, prvo teorijski. U teoriju si kaže da je demokratija ono što, ovo što je malo pre Saša pomenuo, pa kako to da je i Severna Koreja je sebe smatra demokratskom i Istočna Nemačka sebe smatra demokratskom i Zapadna Nemačka je sebe smatrala demokratskom i naravno Socijalistička Jugoslavija je takođe sebe smatrala i tako dalje i tako dalje. O čemu se radi? Da li je to zaista zato što postoji hiljadu definicija, da li su svi u pravu, da li niko nije u pravu, šta je ta suština demokratije i tako dalje? Pa u političkoj teoriji se kaže, pa dobra demokratija je prosto contested concept, dakle osporavan ili sporni pojam. I zapravo to je neki pojam koji nije kao stolica i kažete sad stolica je nešto služi za sedanje i tako dalje, sad se dogovorimo o tome šta je stolica, to nije problem. Ali kad god definicija uključuje neko vrednovanje, posebno nešto neki način pozitivno vrednujemo, onda dolazi, ne nužno pozitivno, može i negativno, onda dolazi zapravo do spornih momenata i onda zapravo imate više definicija i nije jasno i čini se da različiti slučajevi mogu da upadnu ili da ne upadnu po jedan pojam, zavisno od toga kako ga vi definišete, a nije jasno ko zapravo ima definitivnu ili krajnju reč oko toga kako se to nešto definiše. Dakle, takvi pojmovi su pored demokratije i sloboda. Je li ima neko ko će reći da je protiv slobode? Ja ne znam, je li ima ideologije koja kaže da je protiv slobode? Nema te ideologije, svako kaže da je za slobodu. Libertarijanci su za slobodu, i nacionalisti su za slobodu, i socijalisti su za slobodu, i naravno liberali su za slobodu, to je sasvim jasno. Jednakost isto tako, demokratija je jedan od takvih pojmova. Zato je moguće ovo što si pomenuo. Kad smo kod Ranciera, pošto je on negde poslužio zapravo kao šlagvord za našu raspravu, odnosno njegova knjiga Mržnja prema demokratiji, nisam siguran da je Ranciera zapravo neka vrsta... Nisam siguran da Ranciera bilo gde zagovara direktnu demokratiju kao suštinu demokratije. On kaže, niti kaže da je savremena demokratija zapravo oligarhija. On kaže... Svaka institucionalizacija bilo kog političkog poretka je zapravo oligarhija. Da li je ikada onda bilo suštinske prave demokratije? Pa ne, nije bilo. Jer naravno i ovo što si ti pomenuo malo pre, demokratija u antičkom polisu je zapravo bila oligarhija, je li tako? Jer je bila vladavina muškaraca, slobodnih muškaraca koji su imali izvesnu imovinu i tako dalje i tako dalje. E sad, šta je ono o čemu on govori? Pa on govori, dakle, u tom smislu, još jedna stvar koju ja mislim da Ranciere ne bi rekao, jeste da je sadašnja demokratija samo iluzija. Mislim, on vrlo uporno kritikuje to stanovište koje ponegde naziva, hajde da kažem, vulgarno-marksističkim ili tako, nešto u tom smislu, da je nešto samo iluzija. Jel? I da je današnja demokratija samo iluzija. Ne, mislim da bi on pre rekao, pa ovo u čemu živimo je u nekom smislu demokratija, u nekom nije. I zapravo to je, kao što je i sama demokratija, da sporni pojam, mada on ne upotrebljava baš taj izraz, tako je i ovo u čemu živimo nešto što je sporno. I zapravo demokratija je jedan stalni spor oko toga da li zaista živimo u demokratiji i šta je još potrebno da bismo živjeli u demokratiji. I još nešto oko čega i time, hajde da napravim sebi neki, mislim, možda još malo, još jedna fusnota u vezi sa direktnom demokratijom. Direktna demokratija zvuči super. Sve dok većina ne odluči da izbacimo manjinu. Je li tako? E onda možemo da kažemo, dobro, ali to nije direktna demokratija, nećemo da se preglasavamo, nego ćemo sve na osnovu konsenzusa. E onda je naravno problem, ako ćemo sve na osnovu konsenzusa, što možda ne možemo da postignemo konsenzus. A i super je kad gledamo filmove i kad slušamo predavanje, onda svi imamo prava pričamo, to je baš lepo i ja to mnogo volim da radim. I mi to stalno radimo u našem udruženju i tako dalje. Ali politika se tiče nekih odluka koje su vrlo brze, je li tako? Morate sada da odlučite.
I sad, možda bismo da imamo 100 godina, sve bismo se dogovorili pred sobom, ali da imamo sastanak koji traje 100 godina i onda bismo postigli konsenzus o svim bitnim pitanjima. Nisam siguran da bi to ni tada bio slučaj, ali recimo, ali nemamo vremena. Nešto mora da se odluči sad. Jel? Kosovo je u Srbiji, Kosovo nije u Srbiji. Da, ne. Glasaš za Ustav, ne glasaš za Ustav. Brexit, da ili ne? I zato je glasanje potrebno. To zavisi za koga je pitanje Kosova, zaista njegovo pitanje, mislim, za mene nije, na primjer. E, dobro, ali, to je još jedan zanimljiv detalj, da. Ja mislim da direktna demokratija super funkcioniše među u zajednici istomišljenika. To funkcioniše fenomenalno. Već se unapred slažemo i sad možda malo da prodiskutujemo to neke detalje, ali na kraju ćemo se sve složiti. Ali u zaista velikim i vrlo heterogenim zajednicama, a Rancière insistira na heterogenosti. I on insistira na tome da je demokratija stalno neko višeglasje. Jel? Stalno je višeglasje iz koga zapravo niko nije isključen. Jel? Onda ne može da se kaže sad zavisi za koga je. Pa mislim za nekoga je, jel tako? Kako ćemo sad da odlučimo? Šta ćemo sad? Dakle, ja sad samo nabacujem neke probleme, jel, koji načelno postoje sa direktnom demokratijom. Ali, hteo sam da kažem i ovo, pa ću onda sada da dam jedan kratak, ako nisam već previše monopolisao diskusiju. Dakle, jedan kratak pogled iz aktivističke perspektive. Dakle, kako demokratija izgleda? Oscar Wilde je jedno, ne znam da li je to Sašino iskustvo, ali moje jeste, i ima veze sa ovim postizanjem konsenzusa i sa zajednicama istomišljenika i tako dalje. Oscar Wilde je jednom prilikom rekao šta je najveći problem socijalizma. Možda znate taj odgovor. Vrlo je poznat citat. Too many evenings spent on meetings. Previše večeri provedenih na sastancima. E, to je moje iskustvo sa aktivizmom i sa direktnom demokratijom. Apsolutno stoji to. Šta je najveći problem? Previše večeri provedenih na sastancima. Ja bih hteo da radim nešto drugo. Hoću da idem kući da čitam nešto, da pišem, da gledam neki film, da ne znam, da prosto se posvetim sa ovom privatnom životu. Nečemu što samo mene interesuje, ne sve. Ali ne mogu. Evo, to mi se desilo prošle nedelje nekoliko puta. Dakle, dođem kući i konačno pomislim, ok, konačno jedno slobodno veče. Ali ne. Iz udruženja sad je izbila neka situacija i sad moramo da odlučujemo o baš nečemu konkretnom. I svako ima nešto da kaže, i to je Rancière-ovsko višeglasje u praksi. Mogu da vam kažem ovo, užasno je naporno. Užasno je naporno. Svako ima neku svoju digresiju, svoju obsesiju, svoju fascinaciju, svoju fiksaciju. Svako hoće da ispriča nešto što je njemu jako bitno. I sebe ne izuzimam iz toga, i ja sam takav, naravno. I jedna od stvari o kojima Rancière piše jeste zapravo koja je sporna u demokratiji. To je nešto što je zapravo stalno predmet spora u demokratiji. A to je granica između privatnog i javnog. Dakle, privatno je nešto što se tiče samo mene i nekog kruga ljudi koje sam ja izabrao ili koji su igrom slučaja u nekom mom životu. Jel, moje porodice, moja žena, moja deca, moji rođaci i tako dalje. Već možete sami da izaberete. Javno je nešto što se tiče svih. I, naravno, problem je, istorijski mi to vrlo dobro znamo, što su mnoga pitanja koje mi danas smatramo par excellence političkim, dugo vremena istorijski bila smatrana privatnim. Šta ću ja da radim sa svojim robom, je moja privatna stvar. Šta ću ja da radim sa svojom ženom, da li ću da je tučem ili ne, to je moja privatna stvar. I tako, šta ću ja da radim sa svojim radnikom? To je jako dugo i ponovo aktualno, nažalost. To je moja privatna stvar. Danas to slušamo puno toga na TV-u od najviših državnih funkcionera. Šta će jedna televizija da emituje? To je privatna stvar, to vlasnika te televizije, ako je televizija privatna. Jel? To često slušamo. I, dakle, demokratija je zapravo stalno problematizovanje ove razlike. Mi kažemo, ej, čekaj, stani. Pitanje je da li neko može da bude vlasnik druge osobe, da osoba bude rob, nije privatna stvar. Nije to pitanje privatnog vlasništva, to je javno pitanje da li iko može da bude bilo čije vlasništvo. Pitanje radničkih prava nije samo stvar privatnog dogovora između poslodavca i radnika, nego je javna stvar, moramo to da regulišemo zakonima, to je nešto što je izboreno nekakvim
masovnim pobunama i pokretima i tako dalje, znamo te priče. Pitanje je da li ću moći da uslužujem ljude druge boje kože u svojoj prodavnici, radnji, poslastičari, šta god. Nije moj privatan izbor, jer je radnja moja privatna. To je javna stvar. To je stvar našeg javnog odnosa prema jednakosti svih građana. I tako, to su teme svih poznatih, mnogih poznatih demokratskih pobuna u 19. i 20. veku. Dakle, ta granica je jako bitna. I ona je sporna. I ona je stalno predmet sporenja. I to je zapravo ono što čini demokratiju. Činjenica da kako god institucionalno postavili razliku između privatnog i javnog, to nikada nije jednom za uvek zadota. Uvek se neko ne slaže i uvek se oko toga sporimo. Gde bi tačno trebalo postaviti tu granicu? Ali moram da pomenem i ovo. Verovati da ćemo jednom za uvek eliminisati tu granicu, to bi bila neka vera u apsolutnu direktnu demokratiju. Odlučivat ćemo o svemu direktno. Mislim da je to nije nešto za što se Rancière zalaže i nije nešto u što mi sami verujemo. A iz aktivističkog ugla rekao bih da je veliki napor i veliki pravi problem, ono što mene interesuje zapravo kao aktivistu, je nešto o čemu Rancière ne govori puno. On govori puno o ljudima koji pišu protiv demokratije, o ljudima koji danas vode različite polemike protiv demokratije, koji na različite načine reafirmišu hijerarhijsko uređenje društva i tako dalje, neku vrstu prirodne aristokratije ili ovakve ili onakve, pravo vladara da vlada i tako dalje. Toga zaista ima puno i o tome bismo mogli da pričamo još i satima. Ali ima kod nas puno, ima puno u svetu, ima puno na popularnim medijima, puno na YouTube-u, i tako dalje, imam puno obraćanja političara, obraćanjima novinara, medijskih ličnosti i tako dalje. To je jako zanimljiva tema. Ali mene više zanima nešto drugo. Šta mi treba da uradimo zapravo da bismo na neki način, ako ne eliminisali to, niti je moguće, niti je poželjno tu razliku između privatnog i javnog, ali šta bi mi trebalo da uradimo da bismo na neki način unapredili demokratiju u svojim konkretnim situacijama. I meni se čini da to ima neke veze sa našim odnosom prema drugima. Ja mislim da je, ako ne mržnja, onda naš strah od demokratije je strah od drugih. I strah od toga da ne budemo potpuno zasuti i preplavljeni tuđim privatnim životima. I to je stalni strah njihovim fascinacijama, njihovim unutrašnjim životom i tako dalje. Svakodnevni život, hijerarhija vam daje nešto super. Znači, nije razlog, postoji razlog zašto hijerarhije opstaju tako dugo. Oni vam kažu, znajte gde vam je mesto u hijerarhiji i onda vodite, a pored toga, znajte gde vam je mesto, ne pokušavajte da ga promenite, ali dok znate gde vam je mesto, vodite život kakav hoćete. A drugi vas se ne tiču. Poredak je odredio, te odnose, a jednom kad uđete u neku vrstu demokratskog odlučivanja ili demokratskog odlučivanja, onda morate da uđete zapravo u tuđe privatne sfere i da svoju privatnu sferu negde pljusnete pred druge i to možda bude vrlo neprijatno. I to je nešto što zahteva jednu vrstu napora. Eto, to je ono što sam ja hteo da kažem. Izvinite ako sam monopolista. Ja bih nastavio samo sa to, možda da pomognem samo, a to je vezano za praktično ti kao aktivista, član udruženih pokreta slobodnih stanara Niš. Dakle, tu postoji neki kolektivitet i u tom smislu neki, aj kažemo, uslovno rečeno, neki identitet, odnosno neka grupacija, grupa ljudi koji združeni predstavljaju nešto. U tom kontekstu, i kažeš da je to naporno, jeste, ako možeš malo elaboriraš o tome, šta je ono u čemu se prepoznajete vi kao udruženi slobodni stanari Niša? Pa slično kao što je Saša rekao, dakle, mi prvo takođe funkcionišemo nehijerarhijski, funkcionišemo na nekom principu direktne demokratije, ali ima nas oko 10, tako da to nije baš toliko zahtevno. Međutim, bavimo se onim što, kao što i naziv vašeg programa kaže, politikama svakodnevnog života, pre svega, dakle, pitanjima koji se tiču svakodnevnog života, građana, nas samih, grejanjem, strujom, pitanjem javnog prostora i tako dalje i tako dalje.
to je ono oko čega mi gradimo i svoj identitet i oko čega smo izgradili prepoznatljivost. UPSS je zapravo nastao kao neka vrsta grassroots ili spontane inicijative. Zaista grupe komšija, grupe stanara koja se pobunila protiv previsoke cene grejanja i onda su krenuli protesti i tako dalje. Mislim da ljudi to već danas znaju. I to je ono čime se mi bavimo. Međutim, naše iskustvo je takođe, možda time otvaram neku drugu temu ili drugi deo razgovora, jeste da je u Srbiji lokalnim aktivizmom Ozren je pomenuo livadice i način na koji su pokušavali inicijativama i dopisima i zahtevima da kontaktiraju lokalne vlasti, da su se one uglavnom oglušavale, jel tako, na vaše zahteve. To su vrlo često i naše iskustva, 90% naših iskustava je vrlo slično. Tako da, već nakon 4 godine aktivizma, 4 pune godine, u PSS-ovog možemo da kažemo da je vrlo teško u Srbiji, ovakvoj kakva jeste danas, baviti se isključivo lokalnim aktivizmom. Vrlo, to je zanimljiva tema i možda bi trebalo da se vratimo na nju. Vrlo malo je, prvo je vrlo malo moći u lokalnoj samoupravi. Drugo, ti akteri koji su tu su praktično marionete, moć je negde drugde. Vi možete da ih pritiskate, ali neko drugi ih pritiska mnogo jače. I konačno, Srbija je jedna vrsta zarobljene ili otete države, gde ovakva vrsta građanskog aktivizma često je nalazi na zidove, jel tako, ona bi trebalo nekako da pritiska izabrane predstavnike, ali zapravo taj pritisak jedva da ostavlja ikakvog efekta ili da ima ikakav efekt u trenutku kada sva moć ide iz centra, iz jednog centra, pa se prenosi preko partije i tako dalje i tako dalje. Možda ćemo o tome više pričati u nastavku razgovora. Hvala Rastislave. Dajem reč Đorđu Pavićeviću. Da, malo smo se rasuli, otišli smo predaleko. Prosto, ova konceptualna pitanja jesu važna, ali oko njih se nikad nećemo složiti. To je nešto što imamo i kroz čitavu istoriju demokratije. Prosto je tako uvek bilo, ali ono što je meni iz ovoga bilo zanimljivo jeste da kad čitam ove teorijske knjige, i ne gledam televiziju, ja bih bio SNS-ovac. Zato što sve elemente onoga što, recimo, brane ljudi koje ja volim, recimo tipa Rancijeri je jedan od njih, imate kod SNS-a. Imate to da je politički artikulisana neka klasa, koja, to je neki sloj ljudi koji je do sada bio nevidljiv. I mnogi ovi intelektualno preobraćeni u SNS, u stvari tako brane svoj preobražaj. Oni kažu, pa ti ljudi su do sad bili nevidljivi i evo ih sad su tu. Recimo, kada je bila rasprava o ustavnim sudovima, meni su bili draži argumenti SNS-a da pravna struka ne mora da ima tu vrstu autonomije koju može da ima i tu postoji onda neka kvaka. Zašto u realnom životu ono što radim i ono za što se zalažem i gde sam aktivan jeste nešto što nije baš preterano u skladu sa onim što mi se sviđa kada čitam ove knjige. I tu onda prosto postoje neke stvari koje se tiču samog ovog konteksta i konteksta u kome su u stvari i nastale ove teorije. Mi ne treba ipak da zaboravimo da je ono Rancière stari komunista, koji je iznikao iz tog, tamo gde je iznikao, znači Altiserovog. Kad se kaže kulturovni marksista. Pa dobro, iz tog Altiserovog, kako se to kaže, šinjela, da. I da je u stvari ono što on piše jeste nešto što je kritika manje više francuskog društva. On prvi upotrebljava reč postdemokratija i to mislim u nekom tekstu čak početkom 90-ih, 91. mislim. U vreme kada je sve obrnuto, znači na intelektualnoj sceni i govori o nekim stvarima koje u stvari
mnogi tada nisu želeli da slušaju i nama je trebalo recimo jako puno vremena. Ja mislim da je on prvi put kad je dolazio ovde bio u Novom Sadu, tako, bio je gost Novog Sada. I govori onda neke stvari koje su ovde otvorene kao tema, nažalost prvi put od SNS-a. Jedna je to što znači mržnja demokratije, u stvari on to pojašnjava. Ta knjiga nije o mržnji demokratije kao takve, nego on kaže mržnji demokratskog čoveka. Znači ona kreće od Platona i to je ono stalna skepsa koju do danas imate, a to je da postoje neki ljudi koji ne mogu baš da vladaju. I nije u redu da budu recimo direktori javnih preduzeća. Nije u redu da budu mnoge stvari koje u stvari za koje trebaju neke vrste kvalifikacije i ekspertize. I onda on kaže koje su kvalifikacije ekspertize za demokratiju, pa tu imate nekakvo obrazovanje, imate znači znanje kao resurs, imate novac. To su dva resursa koje su važna za politiku i onda ćete u stvari uspeti da vidite na koji način se taj mehanizam vladanja reprodukuje i onda mrzite sve koji nisu takvi. A u stvari ne mrzite ih baš zato što nisu takvi, nego ih mrzite zato što kad bi došli na vlast pravili bi ekscese i ugrozili bi privilegije koje imaju oni koji prave, koji imaju onu vlast koju imaju. I mislim da je ta stvar, recimo, govorit ću o tri stvari koje jeste otvorena u Srbiji na pravi način tek sada. Znači, nije otvorena ni ranije, nije ni otvorena ni kao klasna borba, ne znam, ni kao građanska, već šta je to bilo, nije revolucija, ali nešto slično, nego je otvoreno sad kada imamo upravo ono što, o čemu su pisali ovi autori, recimo, on, ovaj Sheldon Wolin slično piše, recimo, kao on, mada je Amerikanac na drugačiji način, a to je onda pitanje ko može da se bavi politikom. I tu sad imamo, recimo, na političkoj sceni Srbije veliki rat trenutno. Ko se tu bavi politikom? Da li se bave politikom samo oni koji su izglasani da se bave politikom? Recimo, to bi rekli ovi na vlasti. I to je ono što je prilično odvratna pozicija, jedan od razloga zašto ipak nisam SNS-ovac. Objasnit ću, doći do treće tačke da mislim da je problem u stvari. Druga pozicija jeste da se bave ljudi u strankama, znači samo demokratijom, jer oni znaju kako se finansiraju stranke, kako se organizuju događaje, imaju neke profesionalce koji tu nešto rade i ni jedno ni za drugo, recimo za Ranciera ili Volina, ne bi bila politika. Znači, to je prosto neka vrsta, on koristi tradicionalno taj termin policije koji je atraktivan, ali znači prosto neke vrste tehnokratskog posla i onda dolazite u stvari do onoga što se otvara kao pitanje sada u Srbiji, to jeste da li onda mogu i neki ljudi koji nisu nigde tu da se bave politikom i nemaju one karakteristike koje su potrebne da bi se bavili politikom, a da bi osvojili vlast. Recimo, vrlo često, makar u tim raspravama ili kada je reč o protestima različitim bilo, nailazite na zbunjene ljude koji su prosto potpuno izgubljeni kada im kažete pa taj protest nije da bi se uzela vlast ili nije, pa mi to ne radimo da bi uzeli vlast, nego radimo iz nekog drugog razloga i
to je ono što je recimo napravilo veliki problem u Srbiji, što se tek sada pomalo razgravljuje, a to je da je politička subjektivizacija išla isključivo preko stranaka. Znači, vi ukoliko ste hteli da se bavite politikom, mogli, imali ste, to jest pitanjima koja su politička, ne politikom, imali ste dva načina, mogli ste da se subjektivizujete kao politički akter unutar stranaka, pa da se laktate dok ne dođete do neke visoke pozicije. I to je razlog zašto je politika u svetu postala nepopularan. Posao i drugi je da budete neki NGO aktivista, pa da pišete nekakve projekte i da ih izvodite na različite načine. Znači, prosto pitanje da li i neki drugi ljudi mogu se baviti time jeste nešto što je onda tek sada na dosta zanimljiv način otvoren u Srbiji. Od tog pitanja će puno toga zavisiti, recimo kakva će biti sudbina i ovih protesta, ali kakva će biti nastavak razvoja situacije. Druga važna stvar, znači osim toga ko može da se bavi politikom, jeste gde se bavite politikom. Znači, i ovde se neću držati Ranciera, ja mislim da to jeste posledica njega, ali možda više nekih njegovih drugih kolega, znači koji su bili ispod istog šinjela, jeste da vi prosto ne možete biti ograničeni na bavljanje politikom ili po tom gledištu samo na stranke i institucije. Znači, samo na ono što bi naš gradonačelnik u Senci, beogradski gradonačelnik u Senci, Vesić, rekao, pa učlanite se u stranku. Ako želite nešto prosto da kažete... ali u Srbiji je otvoreno ovo pitanje na jedan zanimljiv način i mislim da ovde i sede neki ljudi koji su ga otvorili, a to je preko toga da vi u stvari možete se baviti politikom na lokalni način koji nije vezan za to da vi sad pretendujete da uzmete centralnu vlast. Recimo, to su stanari u Nišu, lokalni front u Kraljevu, to je u Zrenjaninu, u Novom Sadu, ne davimo Beograd u Nišu, ne davimo Beograd u Beogradu i prosto izmestili su to mesto bavljanje politikom iz centra, znači prosto iz onoga što su i institucije, i skupština, i političke stranke. I pokazalo se u stvari da je to jedini način kako vi možete sad trenutno da mobilišete ljude. Recimo sad kad su krenuli protesti, i univerzitet je pokazao da i tu možete se bavite politikom. Pokazale su i neke novinari su pre toga pokazali da mogu, da možete se bavite politikom na takav način. I to jeste jedan onako, ja bih rekao, ključnih iskoraka koji je napravljen u Srbiji u poslednje vreme. Da li će on biti uspešan ili ne, zavidet ćemo u sledeće nedelje, sledećeg vikenda. To je, svijet ćemo onda kada neke od tih inicijativa pokušaju da nađu artikulaciju koja nije samo lokalna. Ono što je Rastislav rekao, potpuno je pravu, teško je baviti se politikom samo na lokalu. Teško je čak i u tom smislu da ishodi vašeg bavljenja u stvari ne moraju biti uvek nešto što ste očekivali, verovatno je većina ljudi to iskusila u tom smislu i onda će sledeće ključno pitanje u stvari koje se ovde otvara, koje mislim i može se iščitati iz Ranciera, jeste
kakva je sudbina tih inicijativa koje jedino jesu demokratske, znači koje su ono lokalne, privremene i konkretne u odnosu na nekakav širi nivo. I tu dolazite do onda velikih, velikih problema i tu je Ozren već u svom uvodnom izlaganju rekao i dolazite do tog trećeg problema, a to je a šta je osnov legitimacije vašeg bavljenja politikom na tom širem nivou. Na lokalnom već možete i koliko toliko da ga utvrdite, a onda u Srbiji dolazite do te rasprave o tome na koji način se vi možete legitimisati kao neko ko pretenduje na vlast. Znači, da li morate formirati stranku, da li morate ići na izbore ili možete to raditi i na neki drugi način, jeste nešto što postaje u stvari ključno pitanje. Pretpostavljam, mnogi od vas prate te rasprave koje se događaju recimo unutar ovih grupa, gde vlada poprilična konfuzija u pogledu ovog pitanja i puno različitih mišljenja kako se to radi. Rencijerov odgovor je dosta jednostavan, ali tu mislim da je on najslabiji, a to je da vi prosto ne možete imati režim prelegitimacije. Znači, režim koji se koji zna svoju osnovu legitimacije je režim koji unapred isključuje neke druge osnove legitimacije i u stvari za njega bi demokratija bila neka pijaca legitimacija. Znači, vi prosto na koji način možete da legitimišete ono što radite i tu je možda ključni problem i možda odgovor zašto ne volim SNS, jeste u stvari da šta su oni uradili, šta svi radili, šta svi pokušavaju da rade osim nekoliko grupa, jeste evo mi ćemo sad pobediti na izborima pa ćemo u stvari samo zameniti ne osnov legitimacije, nego grupu A za grupu, za grupu B, a sav osnov toga jeste majke mi, ja sam bolji i pošteniji. Kad slušate recimo Savez za šta, Srbiju sad, pošto stalno ga zovemo Savez za promene iz nekog razloga, valjda zato što podsjeća na to, šta je njihov argument, pa mi smo se opekli i sad ćemo biti bolji. Ako čak slušate neke od tih grupa koje hoće da idu na ovakav način, na ovaj nacionalni nivo, dobit ćete iste argumente. Mi smo drugačiji. A da u stvari niste iskusili ono što jeste bavljanje politikom ili bavljanje nečim, nizom aktivnosti koje ne morate zvati politika, politika na tom nivou. Tako da bi ja ovde stao, nadam se, nemam kontrolu koliko sam pričao, ovaj da nisam predugo. Da, ni ja nemam sad pri sebi, tako da ni ja nemam kontrolu. A meni ovde sad iz vaših odgovora dolazi jedno novo pitanje, a to je u sredu prvo dam primjer, na primjer, organizovanja nas oko livadice. Dakle, to je jedna zelena površina koja se formalno vodi kao površina za istračavanje pasa. Mi mislimo da je to mnogo više od toga. I onda sad u toj strategiji kako da predstavite ovaj lokalni problem, da je lokalni problem ovog dela grada, znači ovih komšija naših i tako dalje, kako ga predstavite kao problemi grada, pretpostavlja da vi razvijete neku strategiju, to što smo rekli, strategiju približavanja problema, tako bude jasno svima i da ga drugi mogu prepoznati kao potencijalno svoj problem. I mislim da je to ono što po meni, što bi Rancière, čemu bio blizak, to je teškoća da naše probleme približimo drugima, odnosno da se nađemo u nekim tačkama gde naši problemi
gde se u našim problemima susrećemo, koliko god bili različiti, odnosno koliko god imali različite fokuse s obzirom na naše različite probleme, i to jeste ta heterogenost. Međutim, da li je vlast ta koja nas, bi nas legitimisala da bi nas neko shvatio ozbiljno? To je moje pitanje za vas. I u tom smislu, da li treba da se... To bi bilo pitanje. Da bi nas bilo ko shvatio ozbiljno, da li znači da moramo pretendovati na vlast? Kako kažem, nisam ja, Vuku Drašković, glasit ću za tebe kad budeš bio vlast. To je klasik iz tebe. To je, može ti, sve jedno, kako god. Pa, da, mislim, dobro je pitanje, ali čini mi se da ako prihvatimo dominantni narativ, da, neće nas niko slušati dok ne postanemo vlast. I onda je u stvari bolje pitanje da li treba da nam bude cilj da postanemo na vlast ili treba da nam bude cilj da dekonstruišemo vlast kakva sad postoji i sistem kakav sad postoji da pokušamo da ga preispitamo. Ja mislim da je možda to neki bolji stav polazni. Malo je problematično što je stvarno tema jako široka i vrlo je... teško vidjeti kao dakle krenuti, šta je ostvariti... Mogu da pojednostavim. Govorim iz iskustva. Mi kad smo se obraćali gradskim strukturama, one nam nisu odgovarale kao građanima, a su nas spominjali u svojim javnim događajima koje nam nisu dali da prisustujemo, karakterisujući nas kao opozicionare i govoreći čiji smo mi članovi stranaka, mi nismo članovi nijedne stranke. U tom smislu, vlast i tekako aktivno radi, ja mislim i zajedno sa opozicijom, na tome da se vlast kao vlast jedina može legitimisati kao ozbiljan sagovornik, kao kažem, kao neko. Bilo ko pretenduje vlast može eventualno postati ozbiljan sagovornik, odnosno može biti shvaćeno ozbiljno. Ali nije samo to da može biti shvaćeno ozbiljno, nego se zaista mislim da se radi o skrenjivanju, to što ćemo reći, drugih polja politike, koji mislim da su sve življi, koji su sve evidentniji. Ako smo gubili poslove, ako sad gubimo mesta za stanovanje, gubimo i naše gubimo prirodne resurse. Mislim da su to jako konkretno pitanje, da neki način nadilaze to pitanje kako rekonstruisati ili ne rekonstruisati vlast, ali zato je to pitanje, ja bih rekao, mimo svih tih, aj kažem, teorijskih upliva, mada su oni jako bitni, šta raditi u situaciji kad imamo konkretne probleme, a kad, evo kažem, vlast nas poziva da preuzmimo vlast, šta raditi u tom? Da li se priključiti toj igri, toj logici, i ako da, u kom smislu, u kom obliku, u kojoj saradnji, u kojoj kolaboraciji, ili insistirati na nečemu drugom, trećem, četvrtom? Da, ja opet nekako mislim da kad gledamo koji su to problemi koji nas okružuju, onako dosta je široka paleta toga. Znači, počevši od toga što nas niko zaista ne pita ništa o političkim nekim pitanjima ili nas samo formalno pita, do toga da imamo pritiske na radnom mestu ili na tržištu rada, što imamo pritiske od različitih institucija državnih koje su potpuno gluve, na nas kao obične građane koje se obratimo, imamo pritiske od... Znači, bukvalno sa svake strane postoje problemi i način na koji mi možemo u stvari da odgovorimo na to jeste što ne treba da vodimo partikularne borbe. Iako krećemo od lokalnog, treba da postoji uvek ta svest o globalno, mislim, koliko god da to zvučalo izlizano posle par decenija ponavljanja te fraze misli globalno, dela i lokalno, na kraju to je, čini mi se, jedino što nam ostaje, da prosto se borimo u najmanjoj svakoj borbi na kojoj možemo zaista nešto da promenimo, ali da pritom ne pristajemo na to da pitanje globalnog prosto prepustimo nekom drugom, da prepustimo toj oligarhiji i da kažemo oligarhija je ta koja ima monopol na vlast, na ta šira sistemska pitanja, a mi smo prosto puki posmatrači koji možemo samo da budemo zadovoljni isključivo livadicom, isključivo odbranjenim stanom, isključivo organizovanjem neke vrste dešavanja, već da prosto shvatimo da koliko god da ignorisali situaciju, ipak živimo u jednom društvu koje jeste podeljeno, jeste klasno podeljeno, bez obzira da li su možda klase
drugačije sada i teže malo za definisanje nego što su bile u 19. veku kada je Marks napravio tu jasnu polarizaciju na proletere i na buržuaziju. Danas su možda te granice fluidnije i nije toliko lako reći ko pripada koje klasi, ali u određenoj kontekstu je ipak vrlo jasno se vidi da postoje klase i da postoji klasni rat i da živimo u jednom društvu koje jeste klasno podeljeno u kojoj taj klasni rat postaje u suštini totalni rat. Znači, zaista imamo rat i sfere medija i sfere te neke dnevne parlamentarne politike, rat na radnom mestu, rat u komšiluku, rat sa državnim institucijama, sa birokratijom i jedini način da se odgovori na totalni rat jeste sa totalnom pobunom. Sa prosto tim da pokušavamo da promenimo svaki segment tog društva koliko je to nama u mogućnosti. I da makar imamo tu svest da je potrebno ga promeniti iz korena da bi se zaista promenilo nešto dugoročnije i trajnije. Da, i u tom smislu mislim da ne postoje gotovi odgovori kako to raditi, šta, nego prosto vidjeti koje su to neka najveće goruće pitanja, vidjeti gde postoji neki organizovan otpor, priključiti se njemu, tamo gde ne postoji pokušati organizovati neki otpor od početka. Znači, suština je u tome da nijedna od ovih priča koje su trenutno aktuelne, da li su to borbe protiv mini hidroelektrana, borbe protiv iseljenja, borbe protiv nenormalnih računa za infostan i za grejanje, ništa toga nije došlo samo od sebe. Prosto se određeni broj ljudi skupio u određenom trenutku, seo i rekao, ajmo nešto da uradimo, ajde da se organizujemo, ajde da pokušamo. I mislim da je jako bitno da shvatimo da u toj vrsti borbe, u toj vrsti jednog totalnog rata, ne smemo da se zadovoljavamo isključivo sa pasivnim ili polupasivnim vidovima otpora. Znači, ne smemo da se zadovoljavamo isključivo sa pisanjem peticija. Isključivo sa tim da izađemo na ulicu i da kažemo ne sviđa mi se, prošetamo se sat vremena, vratimo se kući i to je to. Mislim da je potrebno konstantno pomerati te granice, biti uvek sve radikalniji i radikalniji i prosto ne dozvoljavati da nam određene strukture vlasti, određeni centri moći određuju šta je to gde mi smemo da se pitamo, gde ne smemo. Znači, ako hoćemo da napravimo protest, mi moramo da ga prijavimo. Imamo rok 5 dana unapred da mora da se prijavi policiji, da se prođe određena procedura i onda imamo te situacije gde se desi, recimo, tragedija, poginu dva čoveka na gradilištu u Beogradu na vodi, desi se isti dan protest i kasnije se pišu prijave ljudima koji su navodno organizatori tog protesta i oni treba da odgovaraju sad pred zakonom zato što nisu poštovali te procedure, a ne postavlja se uopšte to jedno suštinsko pitanje kao zašto bi neko nama određivao da moramo 5 dana unapred da prijavljujemo protest, da ne smemo da se pojavimo na ulici, da iskažemo svoje nezadovoljstvo, tugu, bes, bilo šta, povodom nekog vrlo konkretnog problema, već da moramo da poštujemo te neke procedure i pravila čiji je u stvari jedini cilj da nas kontrolišu i da nas pasivizuju. I kako možemo da se borimo protiv toga, da pravimo što više protesta, da budemo što odlučniji, da svaki put kada se pojavi neko od predstavnika vlasti koji nam kaže vi radite nešto što nije legalno, mi kažemo da, ali mi imamo pravo. Mi sami sebe legitimišemo nekim vrednostima, nekim moralnim pozicijama koje ipak nisu, mislim, potpuno relativne i ne moraju možda filozofski da se definišu od samog početka, već ako uzmete da je jednakost ili egalitarizam nešto što je određena vrednost i određeni postulat, to je nešto što, naravno, uvijek će postojati ljudi koji kažu ne postoji jednakost, neki ljudi vrede više, neki vrede manje, ne interesuje me, neki ljudi treba da imaju više moći, neki manje, neki da imaju više para, drugi manje, ali prosto mislim da u toj situaciji nema potrebe više za nekom vrstom filozofske rasprave, da je sasvim dovoljno preći direktno u akciju i reći u redu, ja verujem u jednakost i spreman sam da se borim za nju i spreman sam da izađem na ulicu, da se konkretno angažujem oko toga da se stvari promene na određeni način. I čini mi se da
da možda Rancijer više priča o tome, znači možda ne o demokratiji, sigurno ne o direktnoj demokratiji, to nisam ni hteo da spomenem, ali u svakom slučaju da ima određeni pristup koji u nekoj pozadini ima tu ideju da su ljudi jednaki i da ih treba tretirati kao jednake i da treba postavljati se na taj način, znači bez obzira da li je u pitanju politički neki proces obrazovni, kao da svi imamo jednaka prava i jednake vrednosti i da je to nešto što neće samo od sebe da se prosto kristalizuje, da se, znači ta demokratija, ako se uzme kao neki cilj, nikad se neće stvoriti samo od sebe, nikad se neće pasti sa neba, već je nešto što treba da gradimo i ono što je mnogo bitnije, upravo kao mala replika na ono što si još davno započeo kao priču, da demokratija ili direktna demokratija ne bi trebalo da bude nešto što se fetišizuje, nešto što postaje cilj samo za sebi. Znači, to je bukvalno samo sredstvo. A cilj bi trebalo to da bude određeno egalitarno, ravnopravno društvo i naravno, mislim da ljudi vrlo često greše i da suviše bukvalno shvataju to, veličaju demokratiju samo po sebi, ali da postoji razlog zašto se toliko pažnje pridaje demokratiji, zašto svi pokušavaju da je prisvoje i zašto se neki često i gube u tim nekim lavirintima beskrajnih preglasavanja, nadglasavanja, debata, sati i sati provedenih u nekim diskusijama. I ja isto imam više nego dovoljno iskustava sa takvim vrstama situacija gde satima sedite, pričate o nekim stvarima i to je ono i psihički i emotivno iscrpljujuće, ali mislim da je izuzetno bitno da sama ta situacija gde evo sad nas postoji ovde 40 u sobi 50 koji sedimo i kako ćemo mi da donesemo odluku o bilo čemu, kao koja je sad tema o kojoj ćemo da pričamo ili hoćemo da odemo da pošaljamo neko da uzme neko piće, neko pivo i koje ćemo pivo da uzmemo, znači možemo satima da sedimo i da diskutujemo o tome i da se nikad ne složimo, ali da je izuzetno bitno da makar težimo ka toj nekoj sredini, ka toj nekoj zajednici u kojoj će svi zaista biti pitani i u kojoj će svi zaista moći da... Tako da koliko god da je taj proces iscrpljujući i težak i koliko god da je svako od tih malih lokalnih borbi iscrpljujuća i teška, čini mi se da su one neminovnost i da prosto koliko god je nekad lakše otići kući, upaliti film i opustiti se na dugi rok, onda prosto čini mi se da ako se pasivizujemo, da prosto ostavljamo politiku sa strane, odbijamo da se bavimo sa njom, ali opet kao što kaže taj aforizam, ako se mi ne bavimo politikom, bavit će se ona nama, tako da nećemo vidjeti direktno na koji način se bavi, ali će ona određivati naše uslove života. Tako da čini mi se da je to eto, neki zaključak, da prosto treba da eksperimentišemo, da se borimo, da budemo uporni, da se ne zadovoljavamo gotovim rešenjima, da budemo spremni na beskrajne rasprave, na beskrajne sukobe sa sistemom u trenutku kada se kao neke manje grupe ili zajednice suprotstavimo nekim pravilima, ali da prosto imamo svest da svaka od tih borbi ima neki svoj cilj, ima svoje opravdanje i da konkretno u situacijama koje nailazimo bukvalno svake nedelje na iseljenjima gde nam dolazi policija i kaže vi nemate pravo to da radite, legitimišu nas i govore nam da mi kršimo zakon, da mi ometamo službena lica u vršenju dužnosti, da prosto tu ne postoji argument nikakav jači od toga da prosto kažemo da mi verujemo da svako zaslužuje dom, da niko ne treba da bude nasilno izbačeno iz doma zato što postoji neka pravna začkoljica, zato što ga je neki investitor prevario, zato što nije uspeo da plati dugove, zato što je u teškoj nekoj socijalnoj poziciji i spremni smo da svojim telima i na svaki način koji nam je na raspolaganju branimo to pravo na dom i na elementarno neku dostojanstvo i ljudsku egzistenciju. I da prosto te vrste borbi konstantno tražimo iznova i iznova i da se ne zadovoljavamo isključivo sa protestima, sa parlamentarnom politikom. Sve to u redu, mislim, parlamentarna politika, mislim da čak i najzadrtiji anarhista koji ima malo racionalnosti ne može u potpunosti da odbaci parlamentarizam, već prosto da ima svest da je to bavljanje politikom 15 minuta koliko je potrebno da se ode do biračkog mesta, zaokruži jedan broj i da ne postoji ništa što je
negativno u tome da neko ode za okruži broj da glasa za nekoga, ali da je ogroman problem ako uzmemo zdravo za gotovo da je to sve što možemo da uradimo i da se zadovoljimo sa tim što ćemo samo zaokružiti broj ili se samo organizovati u neku partiju i kandidovati na izborima, mislite da je to rešenje. Da nekako istorija 20. veka, posebno i 21. pokazuje da te neke najveće socijalne borbe uvek niču od ozdo i imaju tendenciju da se raspadnu i rasprše u trenutku kada određena grupa ljudi preuzme vlast i kaže mi ćemo sada da rešimo sve ono što ste se vi borili kroz sindikate, kroz društvene pokrete, kroz štrajkove, kroz blokade, znači sad ćemo mi sve to da rešimo institucionalno, vi samo sedite i odmorite se. Da prosto nema tog odmaranja, nažalost to je ono, s jedne strane konstantna borba, ali sa druge strane baš na nivou tih nekih mikropolitika može da bude i jako lepa borba, jako lep jedan eksperiment koji može da bude i igra, ne samo opterećenje i napor. I... Isto pitanje za mene. Da, pa mislim pitanje za anarhistu. Dobro, ti si negde pomenuo i to. Nije da li će da ode, mislim da je to Azrenovo pitanje, nije da li će da ode za 15 minuta da zaokruži nekog, ili će umesto toga da se aktivira u svojoj anarhističkoj celi, ne hijerarhijskoj, naravno, nego je pitanje da li je spreman da se uključi na drugačiji način, da li je on spreman, ti si pomenuo da bude kandidat neke stranke, a možda je pitanje, a Đorđe je postavio pitanje da li može da se bude kandidat, a ne neke stranke, ali da se nađeš na tom listiću, jel? Da li, da li postoji nešto između anarhističke ćelije i glasanja na izborima, jel? I... Da li postoji trenutak kad mi iz anarhističke ćelije kažemo ok, dosta je bilo direktne demokratije i gledanja filmova, možda moramo da izađemo na te izbore i da budemo jedno od tih imena na listiću. Da li je tako nešto moguće i kako to tačno zamišljamo i šta to znači onda za nas, za naš identitet kao organizacije, kako se onda mi preustrojavamo kada pređemo u neki drugi vid politike i tako dalje. Ja sam pomenuo kako je naše iskustvo, dakle mi imamo različite, imamo više pobjeda na lokalu, imamo naravno mnogo više poraza, ne gubimo nadu, ali ono što smo zaista utvrdili jeste da lokalna politika, posebno u situaciji kakvu sada imamo u Srbiji, ima vrlo ograničene domete i da u jednom trenutku zaista morate da se zapitate da li morate da uradite i nešto drugo. Đorđe je napravio jednu malu provokaciju, ona je, mislim, pretpostavljam da donekle provokacija, donekle zasnovano istina, u vezi sa SNS-om, pa je rekao, pa dobro, SNS zapravo radi ono što Rancière predlaže, je to da se uključe neki slojevi građana koji do sada nisu bili uključeni u politiku i da se oni na neki način uključuju u politiku. Pa da, ali, mislim, uspela je provokacija, ali naravno ne odlučuju ni o čemu, ili odlučuju vrlo malo, bar ti slojevi koji su zaista uključeni, odlučuje gradonačelnik iz Senke, koji, ako se dobro sećam, bio i ranije nekako uključen u politiku. Ja ga se sećam i nešto ranije. I zapravo kad vidite SNS elite, vidjet ćete da su to preslikane elite iz nekih ranijih vremena. Mi imamo, taj sistem je, SNS-ov sistem je zaista, Đorđe je u pravu u tom smislu što SNS često legitimiše svoje pravo da vlada time što je uveo neke slojeve u priču. I oni, ko su ti koji se bune na ulicama, na tim protestima, to je neka elita. Oni misle da su elita, a zapravo su talog, to je rekao danas. Ali, a mi zastupamo jednog običnog čoveka, onog takozvanog običnog Mileta, koji je tako jedan česti čovek i tako dalje i tako dalje. To je taj sloj koji do sada nije učestvovao u politici, ali kad pogledate kako zaista funkcioniše SNS, vidjet ćete da je to jedna izuzetno strogo hijerarhijski uređena organizacija, u kojoj oni koji su na dnu su na dnu, u kojoj oni koji su operativci često bivaju žrtvovani na najstrašniji način ili izlagani strašnim rizicima. Imali smo slučaj onaj u kampanji 2016. ili 2017. kada je poginuo
onaj aktivisti SNS-a koji je lepio plakate na autoputu. Mislim, meni je to vrlo zanimljiv jeziv, naravno, slučaj. On je bio plaćen za to nešto bedno, ali pazite što je on morao da radi i zašto je poginuo. Znači, ne, taj čovjek nije učesnik u odlučivanju bilo čemu, on je zaista on je eksploatisani radnik u korporaciji zvanoj SNS. Dakle, to je jedan deo priče. Drugi deo priče, mislim da je vrlo zanimljivo kako izgleda, kakav je odnos privatnog i javnog u toj organizaciji, kako u jednom klijentelističkom sistemu. I mislim da je privatizacija javne sfere izuzetno bitan moment za SNS vlast. Na različitim nivoima. Dakle, počev od privatizacije javnih prostora, pa preko privatizacije javnih resursa i preduzeća i tako dalje. Ali takođe postoji jedna vrsta privatizacije politike koja dolazi naravno sa vrha. Imamo gazdu, on je lično, on kao on je gazda ove države, je li tako? Ne kao predsednik, ne kao premijer što je bio prethodno, nego on imenom i prezimenom i svojom ličnom pričom koju nam stalno prepričava najbolji student pravnog fakulteta, bla, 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 bla. Ali to je, onda ide naniže isto tako. Dakle, kako se uključujete u tu strukturu? Pa tako što odlučujete da zapravo u potpunosti žrtvujete bilo kakav javni interes za sopstveni privatan interes. To je sistem, to je klijentelizam. To je ono što gledamo. Dakle, svako može da ostvari svoj privatni interes u manjoj ili većoj meri ako se uključuje u ovaj sistem. Ima svoje mesto u hijerarhiji, to je ono što smo pričali malo pre. On može da priušti sebi nešto što smo nekada smatrali normalnim, a sada je privilegija u jednoj raspadnutoj državi. Letovanje, zimovanje, zašto ljudi učestvuju u SNS-u, oni obični ljudi. Pa, eto, letovanje, zimovanje, posao, jedno, drugo, treće i tako dalje. Jasno je otprilike šta hoću da kažem. Đorđe u pravu još jednoj stvari. U pravu je da sa opozicionog dela fronta, ili bar dobrog dela opozicionog fronta, nam dolaze poruke koje su takođe zabrinjavajuće. I ja mislim da je ova priča, recimo, o nestručnim kadrovima jedna od njih. Ne da nije tačna, da, stvarno ima nestručnih kadrova u SNS-u, mada SNS takođe ima jedan ekspertski deo svoje vlasti, to ne treba zaboraviti. Na vrhu SNS se pravda nekom vrstom ekspertize. Dušan Vujović, Ana Brnabić, šta god, kakvi god. Pa da, Nemci, tako je. Dakle, to je takođe Izraelci u PR timu, Tony Blair Delivery Unit. Dakle, ima baš jedan jak ekspertokratski jezik. A na to opozicija odgovara, kada kažemo opozicija, sada mislim na Savez za Srbiju, kaže šta predlažemo mi? Ekspertsku vladu. To je ta vrsta reakcije, da vladaju stručni. A onda se tu pojavljuje neka vrsta trećeg aktera kojeg je Đorđe pomenuo, a to smo negde mi, dakle, lokalni pokreti, poput UPSS-a, poput Ne dajmo Beograd, poput Lokalnog fronta, i kažu, stanite, okej, to je sve okej, vi ste rođeni da vladate i mnogo ste pametni i obrazovani, imate odela i kravate i tako dalje, ali možda bi nešto i mi trebalo da se pitamo, mislim, mi obični građani, jo? I sada je pitanje koje je Đorđe postavio, kako mi to pravdamo. Mislim, to je značajno pitanje, mislim da ponovo ima veze sa privatnim i javnim. Mislim da kada SZS govori šta govori, kada Vučić govori to što govori, on računa upravo na našu lenjost, na našu želju za privatnom dobiti bez angažovanja, na našom verom da postoji onaj pastir koga pominje Rensijer koji će nas voditi, a mi, jel, se baviti svojim ličnim životom. Dakle, postoji neki trenutak kada možda možemo da prelomimo i možda je to, i tu se potpuno slažem sa Đorđem. SNS je nekako, vladavina SNS je to potpuno otvorila. Ja mislim, ono što je ogolilo vladavina SNS jeste elite ne znaju da vladaju. Elite su šuplje, elite pojma nemaju. Oni se vade na ekspertizu, pričaju o tome kako su rođeni da vladaju i tako dalje. Mi sada vidimo da su elite potpuno zbunjene. Korumpirane, naravno, to smo znali, ali pored toga izbunjene, nesposobne i tako dalje. Ako izvučemo taj zaključak, dakle, niko to drugi neće uraditi ako nećemo mi sami za sebe. Ako taj zaključak izvedemo iz vladavine SNS, možda sve nije bilo uzalud, jel možda sve
nije bilo uzalud. Inače, najjači ransijerovski, ne ransijerovski, nego zapravo najjači taj antidemokrat, najjaču mržnju prema demokratiji, sam ja u našem javnom diskursu prepoznao u priči o belim listićima. To je potpuno ono o čemu, protiv čega Rensijer polemiš. Beli listići su nedorasli, infantilni, privatizuju javni prostor, oni ne razumeju šta je demokratija. Oni ne razumeju demokratiju, uvek izbor između dva zla, manjeg i većeg zla. Kada će odrasti i to shvatiti? Ja se nekako nadam da ćemo kroz ovu priču i SNS, o SNS-u, kroz vladavinu SNS, zapravo doći do tog zaključka da ne mora baš uvek da bude izbor između dva zla. Da možda možemo ponekad da biramo i nešto za što se zalažemo. Da glasamo za anarhistu i za lokalne anarhističke ćelije. E, hvala. Da, evo, ja ću odmah direktno odgovoriti na pitanje. Prosto, šta odgovorite ako, je li to bilo pitanje, šta radite ukoliko neko kaže pa hoćete li vlast ili zašto se borite, da li se borite za vlast? Pa da, zašto da ne, zašto bi ljudi rekli ne, ne borimo se za vlast, ali razlika u tome za koju vlast se borimo. Znači, ja ne želim da imam nekakve prečice tako što ću osvojiti vlast u stranci, pa ću onda zavladati celom državom. Ali hoću da vladam livadom, ili hoću da vladam svojim računom za grejanje, ili hoću da vladam prostorom i šta se radi sa tim prostorom u mojoj životnoj okolini. I to je ono gde su u stvari ove inicijative uradile najveći posao, recimo pre 4-5 godina, kad je to bilo, kad su bili one opštinski izbori, ja mislim u Beogradu, to je 16, ali tako? Biciklisti su bili ogromna politička sila. Kod koga god da dođu, oni su im davali šta god treba. Znači, to je Vesić, recimo, taj gradonačelnik u Senci, je crtao gde god mu oni kažu da treba da se crtaju staze i gde tu bilo moguće. I onda prosto se politički subjektivizuješ za nešto što je u stvari do čega ti je stalo. Ono što je problem sa ovakvim tipom države jeste što je toliko centralizovano. I inače, gotovo sve ove države su toliko centralizovane da ih je teško u tom pogledu, ajde tako kažem, dekomponovati. Teško je oduzeti tu neku vrstu moći, osim ako je oduzimate na parče. Znači, prosto, evo, ja izuzimam moj ulaz, izuzimam ovu livadu, izuzimam račun. Znači, prosto, deo po deo može da se čini ukoliko vas nateraju da uđete u igru koju oni igraju, tu ste vi gubitnik i prosto možete da se predate odmah, ali je posledica toga da vi na neki način ste predali sve u njihove ruke. I to je ono što, neću dugo, Rastislav kaže tu, prosto kad pogledate zašto, ja sam prošao te faze ljutnje prema vlasti jako davno, meni je mnogo sad zanimljivije pitanje zašto ljudi to rade. Zašto to glasaju, kako se ponašaju. I imate nešto što jeste bilo pravdano ovako kako je pravdano. Znači, ja sam ove argumente koje sam ja iznao čuo sam od profesora sociologije, znači, to uglednog dosta, da, u tom pogledu. I naravno da ne verujem da je on te ljude uveo u politiku i da ih je na neki način subjektivizovao kao nekoga ko se autonomno bavi politikom, pa to bi bila onako potpuna slepoća u tom pogledu, nego ih je prosto ubacio u mašinu iz koje oni ne mogu da izađu. Svi ljudi koji ovde ulaze u tu priču vrlo često se nalaze u toj poziciji. Znači, vi ste na neki način zbog neke pogodnosti koju ste dobili, neko upravno mesto u nekoj instituciji ili
koje usluge za vaše dete ili nešto, u stvari ušli u mašinu iz koje više ne možete da mrdnete. I osuđeni ste na to da budete šraf u takvoj mašini, da li ćete biti malo gore, malo dole, manje je važno, ali ni oni isto tako ne mogu kažu se bore za vlast. Oni su deo nečega što ne znaju ni sami kako do kraja funkcioniše. Tako da prosto se radi o tome da na neki način, iako ćemo da govorimo ovim, ne znam, ransjerovsko-badijuovskim rečnikom, da osvajate te neka područja do kojih vam je stalo i do kojih je važno da ih politizujete na način na koji to možete da politizujete. Naravno da država ne može biti plenum, ne može biti, naravno meni su anarhisti prirasli srcu, tako da ne bih baš uzimao te kritike anarhizma tako olako. Naravno neke stvari ne možete pretvoriti u nešto drugo, ali prosto onda ne interesuje vas, nego možete na neki način razvlašćivati one koji pretenduju da po vašem mišljenju neopravdano kontrolišu ono do čega je vama jako stalo, a tu politička sposobnost jeste da prikupite istomišljenike, da prikupite drugare. Ima jedan anarhista, mislim filozofski anarhista, nije politički, ali veliki zastupnik direktne demokratije, taj Robert Paul Wolf, koji je u knjižici Odbrane anarhizma i u nekom naknadnom pogovoru govori o tome kako je on postao anarhista. Znači, na Harvardu je studirao sa ovim Bžežinskima raznim i ostalim, i on kaže, oni su otprilike budale, kao njih je odvela put u vlasti, u život u vlasti, u, on kaže, vlastitu ličnu propast, ne kaže baš potpunu propast, a njega umalo nije udario automobil zbog toga što dok je hodao ulicom, zbog razmišljajući o tome, i onda je napisao tu dosta kratku knjižicu da on kaže prosto važno je ljude pitati ili pitati o svemu. On kaže, i zakone kad birate, oni bi to da se prosto izglasavaju zakoni kao na izborima. A da onda u stvari imate i tu mogućnost da možete tako parcijalno da razvlašćujete državu, i onda on na kraju tog predgovora kaže jednu lepu jako rečenicu. Pa za to nema nikakvog garanta, nema nikakve licence da vi možete da se radite i da bavite politikom. Kaže, sve što je potrebno jeste da imate drugare. Kaže, ako nemate drugare, onda vam nema pomoći. Znači, da imate one ljude koji će zajedno sa vama to da rade. Jedno pitanje za Rastislava, a zašto nema moći u lokalnoj samoupravi i bavljanju pitanjima? Da. Mislim, prvo samo kratko da se nadovežem na Đorđe Pevića, to je moj utisak. Znači, ima jedan drugi citat, Robert Paul Wolf je super izbor, jedan drugi koji meni često odjekuje u glavi, to je Ignacio Silone, italijanski levičar i pisac, je svojevremeno napisao, politika je zapravo izbor drugara, choice of comrades, izbor drugova. I meni se čini da je to zapravo jedan od ključnih političkih izbora. Da li biste radije sedili u kafani sa onim naprednjacima ili biste radije sa svojim drugarima da branite nekog? I negde puno toga zapravo završava na tom. Mislim da je to jako, jako dubok uvid, rekao bih. Na prvi pogled zvuči banalno, a jako je dubok. Zašto nema moći na lokalnom nivou? Pa jedan razlog je ponovo Đorđe naveo, Srbija je izuzetno centralizowana država. To se ogleda na više nivoa. Jedan očigledan nivo je izborni sistem. Dakle, izborni sistem je takav da nekada je bio drugačiji, donekle drugačiji. Gradonačelnici su se birali po gradovima, u opštinama i tako da, predsjednici opština u opštinama na direktnim izborima.
Danas to više nije slučaj. Gradonačelnik je osoba koju izabere gradska skupština. A u gradskoj skupštini sede odbornici koji opet nisu birani kao pojedinci, nego su birani po listi. A za listu se glasa, znate svi kako. Kad se glasa za listu, a tu imate ne znam koliko kandidata, jel, sa nekim imenima koje nikad niste videli, vi naravno glasite za nosioca liste. A nosilac liste je uvek, zna se ko. Tako da, u ovom slučaju je zna se ko, a nekad ranije je bio neki drugi zna se ko. Jel? Tako da, u ovakvom sistemu, obratite pažnju na činjenicu, dakle, da gradonačelnik je figura koja nema nikakav neposredan legitimitet. Njegov legitimitet potiče iz činjenice da jedna vladajuća stranka, odbornici vladajuće stranke glasaju za njega. On, dakle, direktno odgovara stranci, a ne građanima koji su ga birali. Naš neposredno iskustvo koje smo mi imali na tu temu je iskustvo sa odbranom Niškog aerodroma, to se dešavalo prošlog proleća, verovatno ste propratili to. U PSS je aktivno, vrlo aktivno učestvovao u tome. Mi smo vršili vrlo intenzivan pritisak na odbornike gradske skupštine na različite načine. Prozivali ih po imence, delili spiskove sa njihovim imenima, snimali one lupove zvučne, pa onda emitovali na protestima sa zvučnika ispod prozora skupštine kada oni zasedaju i tako dalje. Cilj je bio da prenesemo zapravo odgovornost, odnosno odgovornost jeste bila na njima, oni je trebalo da odlučuju predaj Niškog aerodroma, odnosno poklanjanju. I naša ideja je bila da izmestimo fokus sa onog koji zaista odlučuje, a to je Aleksandar Vučić, naravno, upravo na njih. Da im kažemo, hej, vi niste samo formalno odgovorni, vi ste stvarno, to nosi neku težinu. Sad ćemo da vas podsjetimo, ej, vi živite u ovom gradu, sutra ćete morati nekome da pravdate to što ste odlučili i tako dalje. To nije bilo bez efekta, bez ikakvog efekta, ali na kraju krajeva, to je trajalo 3 meseca, umeđu vremenu je Darko Glišić, onaj poverenik SNS-ov, dolazio nekoliko puta u Niš da ih pegla, ja ne znam kako ih je sve pritiskao, ali na kraju su naravno svi glasali za poklanjanje aerodroma. Ponuda koja se ne odbija. Upravo tako, to je ponuda koja se ne odbija. I tu vidite, možete vi njih da pritiskate do 101 i nazad, ali oni nemaju nikakvu moć. Oni su u suštini isto što i onaj nesrećni koji je poginuo na autoputu lepeći plakate. Samo na malo višem položaju. Neko im je naredio, ne mogu da izađu, ali možda su sad u igri iz koje ne mogu da izađu. I zbog to je jedan od razloga zašto, dakle, ne na nivou principa, ne na nekom vrlo opštem nivou, ne kažem da lokalna politika nikada ne može samostalno dobiti, naravno da može i naravno da mnogim okolnostima i te kako ima smisla i tako dalje, ali u Srbiji ovako i kakva je, postoje jasne ograničenja lokalne politike i zato mislim da je jako bitno, to je zaključak do koga smo mi samostalno došli, razgovarali smo sa svojim saborcima iz Ne davimo Beograd i iz Lokalnog fronta, to je, svi imamo više godina iskustva u lokalnom aktivizmu i na kraju smo došli do istog zaključka. Na lokalu nije ništa. Gurate, radite, protestujete, imate čak i masovnu podršku, Ne davimo Beograd je izveo koliko, 15.000 ljudi na ulicu Beograd. Mi smo izveli u Nišu za aerodrom 5.000 ljudi. To je vrlo, to je bilo više nego što je Vučić istog dana, on je istog dana imao miting ispred fabrike Leoni, on je skupio manje, mislim skupio, jel, autobusima. Mi smo bili 5.000 ljudi, to je bilo super, mi smo bili oduševljeni. Ništa nije zavisilo od toga. Tako da smo u razgovoru sa našim saborcima došli do zaključka da u jednom trenutku moramo da prenesemo tu igru na viši nivo, jer tamo je moć. I tu moć morate da razvlastite nekako. Ovu lokalnu ćete lako da razvlastite, ali ona nije tamo. Ona i onako nije tamo. Tako da niko ne veruje Niškom gradonačelniku. Kad bi sutra sam izašao na izbore, ne bi dobio ni 1% glasova. To je poenta. Kao ni gradonačelnik Kraljeva. Kao ni gradonačelnik Beograda, kako se ono beše zvaš. E, to je point. Hvala. Koliko sati? Koliko sati? 10 do 9. Dobro, dosta sati ima već. Ja bi sada da završim s ovim prvim delom našeg izlaganja i da otvorim i da vam se zahvalim. Ponovo, naučit ću i na razgovoru i da otvorim
prostor za druge prisutne, za eventualno pitanje, za eventualno neki iskaz, neku... Toliko priča od neke drugog kraja. Sve smo objasnili iz katedra. Može biti neko neslaganje, naravno, to je možda najviše dobrodošlo. U redu. Samo da... Zahvaljujem. Recimo, imam konflikt sama sa sobom. Znam da ova vlast nije po mom ukusu. Ne znam da li bi jedna vlast bila po mom ukusu ili većine građana. Ali imam negde konflikt da izađem na proteste, jer ne znam ko stoji za protest. Ja izvinjam, da li je to neki tamo opet Soroš ili neka opozicija koja mi definitivno ne odgovara. Ne odgovara ni pozicija. E sad to je neko bezizlazno rešenje, mislim, pomozite mi da pomognem sebi, kako da kažem. Lučanski odgovor, takozvani, kako bilo, boljeg nemamo, koreg nećemo naći. oni su, to je isto jedan od tih paradoksa, ovde se protest posmatra kao nešto što je način da se, ne znam, smeni vlast. Prosto nije to u tom pogledu i zato ne postoji ta dilema. Vi ne birate na protestu koga ćete izabrati, vi ćete to sutra raditi na izborima. Kada bude izbore, vidjet ćete kakva će biti ponuda i ko će kako artikulisati ono što jeste realno nezadovoljstvo ljudi ovom vlašću. Ja pretpostavljam da će postojati tri takve artikulacije koje su protiv vlasti. Sve ostale će verovatno biti manje više uz ovu vlast, tako da prosto na neki način ova vlast uspeva da ovo jadno društvo podeli toliko duboko da svako iskazivanje nečega što je neslaganje jeste u stvari borba za vlast. Svako iskazivanje vašeg nezadovoljstva jeste borba za vlast. Svaki naš normalan zahtev jeste borba za vlast i vi onda na neki način kada nešto radite morate da budete svrstani. Znači vi niste autonomna osoba koja kaže vi ne valjate, nego navijate za Đilas. I to je nešto što u stvari se radi potpuno namerno i radi se na veoma vešt način i vi prosto na neki način ne omogućava vama da se vi pozicionirate na tom spektru, nego vas oni unapred pozicioniraju tom spektru. Tako da što se toga tiče, ja nemam problem ni da sedim sa Đilasom, zato što znam da šta ja mislim o njemu, a zna i on šta ja mislim o tome šta oni rade tamo i nemam problem da radim mnoge stvari, a da ne pristanem da me svrstavaju onako kako oni žele da me svrstavaju. Znači vi prosto, jedna od stvari koju ja mislim da mi ovde moramo da uradimo jeste da se izborimo za to. Znači da se izborimo da ne budemo stavljani uvek u registre koje je neko drugi nacrtao. Ili si Đilas, ili si Vučić. To je ono što je katastrofa kao opcija koja vam se nudi. Ako se Srbija svodi na te dve opcije, pa što bi rekli, dobro, možemo svi da se spakujemo, pa neka ostanu sami sa sobom, pa da vidimo ono šta će da onda rade, ko će koga da... Ajde, pričavamo. Izvinek sam. Mislim, razumem pitanje, dobro je pitanje. U stvari, ono što je Đorđe prethodno rekao je dobro odgovore na ovo pitanje. Jel imate drugare? Ako imate drugare, šta vas muči u vezi sa ovom vlašću? Jel imate neke konkretne teme koje vas posebno muče u vezi sa ovom vlašću? Pa ne volim što nema uopšte sluha ni za koga drugog, sem za
za svoje drugare. E, odlično rečeno. Tako, baš za drugare, za svoje drugare, braću, prijatelje, da. E, zašto ne uradite ovo? Pođete sa svojim drugarima na protest. Ovo sad ja nabacujem kao savjet, a ne morate naravno poslušati. I onda vi zajedno se dogovorite šta je ono što je vama najbitnije i napišete to na parolama i dogovorite se šta ćete vikati i onda odete i radite to. I onda ste vi tamo sa svojim drugarima. Mi to radimo u Nišu. Članovi UPSS-a to rade u Nišu. Mi imamo neke svoje parole, šta nas... A tamo ima neko drugi koji viče Kosovo i Srbija, a mi vičemo nešto drugo. I onda tako, i svako ima neke svoje drugare. I meni se čini da je to zapravo ono što su protesti u većini gradova. U Beogradu definitivno jesu to, a i u Nišu definitivno jesu to. Eto, to su dva grada gde sam ja bio na protestima. Ko stoji iza toga, to je u izvesnom smislu koje više prestaje da bude bitno. Meni se čini u Beogradu, pošto postoji baš puno protesta u ovom trenutku u Srbiji po različitim gradovima, koliko ja znam, vrlo su različite situacije u različitim gradovima. U nekim mestima to su neke autonomne lokalne organizacije, zaista su spontano su se građani okupili, na drugim mestima to rade neke stranke, na trećem neki NGO-ovi, na četvrtom neko i tako dalje, jel? U Beogradu, čini mi se, mislim, nema dileme oko toga. Prvi protest je organizovao Savez za Srbiju. To je bio protest povodom Borka, povodom napada na Borka Stefanovića. A onda, na drugom protestu, je zapravo taj protest trebalo da se predstavi kao građanski protest, jel' tako? I onda je tu došao Barin Trifunović i ne znam ovaj, onaj i tako dalje i tako dalje. Sad, ja bih rekao, ovo je moja procena, dakle, ne znam ništa više od vas, nego gledam TV, pa onda to je moja procena. Moja procena je da je SZS, Savez za Srbiju, shvatio da ako Đilas izađe na binu, i Jeremić, i Šolak, i Obradović, da niko na taj protest neće doći. I da je onda bolje da taj protest bude nazvan građanskim. Jel? I da izgleda kao građanski. Ali da bi ljudi poverovali da je građanski, on stvarno mora da izgleda kao građanski. Ja, znate gde je trik? Da bi tako dobro izgledao kao građanski, on stvarno mora da bude građanski. I na kraju, kako da vam kažem, SZS je možda to uradio da bi prevario građane, ne prevario, nego prosto da bi privukao građane, ali prevario sebe u izvestnom smislu. Ti procesi zaista jeste građanski. I u tom smislu, nemojte da se osjećate loše, složen se sa Đorđem. Ne idete tamo podržavate Đilasa, niti Jeremića, niti Šolaka, niti Obradovića. Ali tako ispada kao da sam u službi tih osoba sa kojima... Zašto? Odete sa svojim drugarima, vičete svoje parole. Naravno, vaša odluka je samo vaša, tako da ne namećem vam bilo kakvu odluku. Eto, recimo, ja bih to uradio. Eto, to je to. Našao bih svoje drugare, svoje parole i tako dalje, to bih vikao, to bih govorio i gledao bih ili imao možda još potencijalnih drugara koji bi nam prišli da nose naše parole. Eto, to je to. Da, prosto jedno od tajnih, recimo, uspeha onih protesta 96. 7. što su bili zabavni. Prosto ljudi su se dobro družili. Ovde sad imate te ekipe koje su takve. Znači, vi prosto ono, nađete se preko puta Filozofskog i tu se skupe ljudi slični vama. Pa posle toga idete u kafanu, te šetnje, govore ne slušam. Ja, recimo, govore ne slušam uopšte. Niti me interesuje šta ko priča. Mislim, interesuje me, ali pretpostavljam da ništa novo neću čuti od onoga što već znam o tome. I onda odemo u kafanu posle toga. I to bude jedno onako prijatno popodne u tom pogledu sa drugarima uglavnom. Ali ono što jeste poenta jeste u stvari da ovde ono što se stalno dešava jeste da vas stalno neko drugi ubacuje u neke police. Znači, to je ono što ne sme da se dozvoli. Znači, ako sam ja protiv ovoga, pa ne znači baš da volim ovoga drugog. To je nešto što je u tom pogledu katastrofa. Recimo, ako hoću da putujem na more i neko mi kupi kartu, ne znači da moram da ga slušam do kraja života ako sam uzeo kartu. Tako da ta priča o tome da
ko daje nešto, jeste neko ko kontroliše nešto, je dosta smešna, osim u nekom delu, a to je recimo, ne znam, ko će da ima ozvučenje, ko će da... Ali te stvari za masu ljudi uopšte nisu ni bitne i nisu od presudnog značaja. Čujem se ovako. Ne, mene zanima samo kako demokratizujemo ljude u nedemokratskom društvu. Kako demokratizovati ljude u društvu koje je postavljeno na potpuno pogrešnim temeljima, na pogrešnim osnovama. Dakle, kažemo, nije dovoljno samo izaći i zaokružiti broj, nije to dovoljno za participaciju građana i učestvovanje u demokratiji. Dobro, kažemo, šta onda raditi, pa skupite drugare, recite nešto, iznesite parole. Ok, ali nije ni to dovoljno, šta je na tim parolama, ko su ti drugari i tako dalje. Ja znam sjajne ljude koji sa sjajnim parolama, sjajnim porukama, sjajnim zahtevima izlaze i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u Zrenjaninu na proteste, pa i u Nišu. Ti ljudi su odmah odcrnjeni, dakle, budući te njihove parole odudaraju od onoga što sistem koji je, dakle, na pogrešnim osnovama zastavan, znači te parole odudaraju od toga i odmah su prokazani kao plaćenici, pripadnici ove strane, one strane, unose razdor i tako dalje i tako dalje. Dakle, kao to nije dovoljno skupiti drugare i sve to. Znači, moramo da se izborimo na neki drugi način za tu demokratiju. Da bi demokratija uopšte bila moguća, potrebno mi je neki javni prostor gde ćemo nju izložiti, ali kao kako kada on nama nije dostupan? Ko su ti drugari koji nas dovode do tog javnog prostora? Kao gde mi možemo da kažemo te stvari koje odudaraju od onoga što se očekuje od toga šta bi mi trebalo da kažemo? Dakle, kao, mi govorimo o toj demokratiji, ali u kom trenutku mi možemo nju da ostvarimo? Kako dolazimo do toga, svi napominjate, dolazite negde, začinjete, grebete temu, ali kao to nije dovoljno, kao uključite se, kao uključivali smo se, puno nas je uključivalo, ali uvek zid. Šta onda tu radimo? Koje su te postavke od kojih moramo da krenemo da bismo došli do tog nečeg daljeg, gde možemo da dopremo, otko znam, do širih masa, koje će onda zaključiti, aha, treba da se demokratizujemo i demokratizujemo se na taj način. Nemam pojma, eto, to sam samo teo da pitam i da napomenem. Ne bih da uzurpiram, ali pošto je student, moram da imam obavezu malo. Prosto malo je pitanje loše postavljeno, a to je kako demokratizuješ ljude, da oni sami sebe treba nekako da demokratizuju i tu se krije onda i neka tajna u tome kako i šta radiš i kakve drugare biraš. Ajde, biraj, i to je isto malo pogrešno. Znači, o čemu se tu radi? Radi se o tome, recimo, da, ne znam, ako nekog, recimo, u Beogradu kao Levi front, na primjer, ide i nosi parole protiv kapitalizma ili, ne znam, o tome da su to parole koje odudaraju od mainstreama, pa da, odudaraju. Prva žena koja je pomenula ženska prava je odzavršila na giljotini. Znači, to Olim de Guš koja je pisala onu deklaraciju. Znači, vi prosto ne možete očekivati da neke ideje koje nisu široko prihvaćene dobiju ura pristanak. Znači, vi prosto morate neki način da radite na tome, a to kakve ćete drugare imati zavisi od toga kakvu artikulaciju dajete tim vašim idejama. Tako da, recimo, ako pogledate nešto što ima nekakav širi okvir, znači neko ima više, neko manje ljudi koji bi to da slede, jeste u stvari to kakvu ste priču ispričali u tom pogledu. I možda, recimo, Rancière je tu dobar primer, ne znam, on je sve ono vreme dok je ta priča o socijalizmu bila dosta
nepopularna sedeo i čitao zapise sa radničkih sastanaka i pitao se zašto radnici ne mogu naći artikulaciju koja bi ujedinila radnike. E sad, ako pogledate recimo stanje u bilo kojoj grupi, a tu je recimo levica u Srbiji karakteristična svuda, ali u Srbiji je dosta, znači morate prosto postavi pitanje, a zašto ta artikulacija koju mi imamo više deli nego što na neki način omogućuje da zajedno idemo i da nešto radimo. Znači, ne da isto mislimo, nego nešto da radimo. A ta priča o tome da je neko ružan, prljav, zao i da narušava jedinstvo, meni spada u istu vrstu priča, istu vrstu pritisaka kao togo ako ste za Vučića, ako ste protiv Vučića, navijate za Šolaka, Đilasa, Bira, Jeremića, koga god. To su prosto zamke u koje će onaj koji može da vas stavi, staviti. I za to morate budete spremni. Ja sam htjela da vam se zahvalim, pogotovo na nekim konceptima koji su jako, kako bih rekla, zahvalni i od pomoći u razmišljanju o ovim temama, na primjer radikalna imaginacija je jedan od njih. A i sad, ja bih rekla nešto što, i molila bih da, ako možete samo da komentarišete ili odgovorite ni baš ni pitanje, ali nekoliko stvari, nekoliko ideja koje su međusobno povezane, a tiču se recimo veze između nečega što pominjete kao radikalna imaginacija i eventualno nekih manifestacija ili pokušaja realizacije ideja koje se rađaju u okviru tako nečega, koje su uvek, za razliku od radikalne imaginacije, ograničene dominantnim diskursom. Radikalna imaginacija ne mora, a mislim u nekom jako širokom smislu naravno da jeste, ali realizacije su u mnogo konkretnijem smislu i možda radikalnijem ograničene i dominantnim diskursom. I recimo, možda jedna od takvih instanci može da bude dekonstrukcija nekih aspekata društva koje može da ide u smeru, na primjer, decentralizacije, a da bude zapravo sve veća fragmentacija, što opet može da ima s jedne strane neku pozitivnog odjeka u smislu kretanja ka nekom sve više kretanju u smislu jačanja zajednice i tog aspekta društva, ali u nekom drugom smislu može da bude fragmentacija u nekom negativnom smislu. I sad, s tim u vezi onda i kapitalistički aspekt funkcionisanja društva, kako recimo decentralizacija možda i centralizovane valute može da se razmišlja, ali što opet može da vodi ka nekoj daljoj fragmentaciji koja je oblik razjedinjavanja zapravo. I sad mene zanima šta mislite o tome, taj odnos decentralizacije i razjedinjavanja, kako možda, da li postoji mogućnost da se oni dovedu u komunikaciju i nekako pomire ili ne znam, što zapravo zanima me kako mišljenje možda postoji o tome. Pa po meni to nisu suprotne stvari, nego su čak komplementarne. Nekako decentralizacija podrazumeva da se moć i vlast prenosi sa viših instanci na niže, da ljudi imaju više slobode da odlučuju o svom životu, o nekim pitanjima koje su bitne za njih. I to ne mora da bude razjedinjavajuće. Ako postoji neki osnovni princip, osnovne neke ideje i vrednosti koje su usvojene u društvu, onda te manje zajednice mogu i tekako da osete se slobodnije i da
između sebe zasnovano na tim nekim principima i sarađuju i poštuju se i žive u nekoj harmoniji, više nego u ovim društvima koji su izuzetno centralizovana i koje imaju tu neku iluziju sklada, a u stvari imate tu konstantnu podeljenost na ove i one, nas i njih, i stalno su tu opozicionari, sendvičari, ovi oni, mislim, potpuno te neke veštačke, lažne podele, etiketiranje to običnog naroda, običnih ljudi koji su često prinuđeni, ucenjeni da se nađu u nekim pozicijama. I da, mislim, ta radikalna imaginacija zvuči onako poetično dosta, ali je u suštini dosta konkretan jedan pojam. Znači, prosto mašta, mogućnost da zamišljamo nekog drugačiji sistem. I često to čak i ne mora da bude neka velika mašta, često je dovoljno samo čitati istoriju i čitati sadašnjost i pronalaziti te različite neke primere gde stvari zaista funkcionišu drugačije. I mislim da je to izuzetno tužno ako se odreknemo te mašte, ako se svedemo na taj izbor mi ili oni, da stalno biramo između dva zla, koje je manje. Ok, nekad stvarno mora da se bira, nekad mora da se... 33. godine, ako ste u Nemačkoj, ako treba da zaokružite nekog ko ne smatra da su Jevreji manja rasa, niža rasa koja treba da bude istrebljena, ono, sasvim je okej to. Ali ako se ne nalazimo pred tako dramatičnim izborima i ako nije konstantno to koje je manje zlo, sad ako ne zaokružimo ovo, to sve propada, prosto treba da shvatimo da postoje čitav jedan spektar opcija, čitave... I te kako je postojalo tokom istorije i društava koje su funkcionisale na principima demokratije, direktne demokratije. Nekad su to manje grupe, nekad su to čitava društva. Da li su neka manje razvijena društva, primitivna pod navodnim znakovima, da li su to teritorije kao što su kurdske teritorije u severnoj Siriji danas ili zapatističke teritorije, znači koje opet broje stotine hiljada ljudi. To su neki živi primeri autonomije, direktne demokratije, slobode, znači prosto to su neki primeri koje treba da izučavamo, da gledamo, da analiziramo i da nam to bude akcenat, a ne da li Đilas ili Vučić i ko je veće govno od njih. Mislim, prosto treba da shvatimo da to nije jedini izbor i kao da li ćemo izaći na proteste ili nećemo izaći na proteste. Potpuno je okej ako neko neće da izađe na proteste zato što zna da ima neka politička opcija iza toga, zato što ne želi da sluša Baneta Trifunovića ili ovog Vidojkovića koji govori kako su ovi prethodni bili loši, ali treba im verovati, možda su oni ipak nešto naučili, ili ona ne želi da potpisuje sporazum sa narodom. Mislim, potpuno je legitimno reći ono, ne želim da učestvujem u tome i kao ono, ne interesuje me ta vrsta cirkusa i kao ćao. Nije to ono, izbor za mene. A s druge strane, i legitimno izaći i reći, ok, ja sam ovde s mojim drugarima, mi hoćemo revoluciju, mi hoćemo ulice za bicikliste, šta god. Prosto kao, ako misliš da je to pravo mesto, izađi, reci, buni se, bori se, kao, ali prosto ono, da se na kraju sve to ne svede na protesti, izbori, koalicije i onda kao biraš ko je manje zlo i sa njim ću da uđem u koaliciju i kao na kraju opet biraš manje zla od dva i to je to. Mislim, da mora da postoji ono, treća, četvrta, peta opcija, znači, i na toj izbornoj listi, znači, da se, ono, zašto je toliko teško nama da pomislimo da posle 30 godina može da se pojavi neka nova opcija koja je zaista levo orijentisana, koja je zaista smatra da ne treba sve da se privatizuje u društvu, da ne trebaju da se privatizuju i fabrike, i škole, i bolnice, i socijalno osiguranje, i bukvalno ono kao i voda, znači kao zašto ne bi mogao da se pojavi neko na političkoj sceni ko kaže ne, ja prosto ne verujem u to i neću da radim ništa ni sa Vučićem, ni sa Đilasom, ni sa bilo kim ko već 30 godina uništava ovu zemlju, nego hoću da radim nešto novo. Pa okej, mislim, možda prvi put će dobiti 2-3%, sledeći put 5, 10, 15, 50, nije ni bitno, prosto ne treba na taj način da se razmišlja, treba da se razmišlja da je potrebno da se pojavi takva jedna opcija, ali da opet ni to nije rešenje samo za sebe. Meni je jako zanimljiv taj primer Argentine, oni su imali te velike proteste 2001. godine kad se desio totalni kolaps, kad su nakon diktature imali taj niz neoliberalnih vlada koje su malo po malo uništavale državu i doveli bukvalno do bankrota, do kolapsa, do situacije gde 60% stanovništva živi u siromaštvu i ljudi su izlazili na ulice i imali su taj slogan
ke se vajan todos, da odu svi. Prosto kao ne treba nam niko od ove bagre koja nas pljačka i uništava decenijama. I meni je to savršeno, kao prosto samo treba to prevesti na srpski i kao reći, ono kao nosite se svi, kao ne želimo vas više i to je to. I ne prihvatati kompromis u tako nekom... Mislim, naravno, oni su na kraju dobili jednu vladu koja je bila dosta levlja, koja je napravila neke odlične poteze, pa je malo po malo to opet sve degradiralo i na kraju se vratio u taj zatvoreni ciklus. Jedni dođu, drugi se vrate, pa budu malo bolji, pa ih na kraju ovi opet istisnu. Ali da se to ne bi dešavalo, potrebno je menjati sistem. Znači, nije dovoljno samo da se pojavi neka bolja, progresivnija opcija na biračkom listiću, potrebno je zaista ono kao menjati apsolutno čitav sistem i to kako biramo i kako se organizujemo i kako zamišljamo uopšte te naše društvene institucije. Da li zaista sve mora da bude tako ili ne mora da bude tako? Ne moramo da budemo preterano maštoviti u Srbiji da pričamo o samoupravljanju. Mislim, makar kao ideja je to postojala, u dobrim delom i kao praksa je postojala decenijama. Znači, samo je potrebno malo da se vratimo nazad i kažemo, aha, to samoupravljanje nije to neka bajka koju pričaju maloj deci, neki ljudi koji vole da čitaju Marksa. Ono, to može da bude realnost, ajde da proučimo tu realnost, da vidimo šta je valjalo, šta nije valjalo i kao da pokušamo ponovo da se borimo za to, a ovaj put da ispravimo greške. Tako da ta imaginacija, ono kao može da bude vrlo, vrlo konkretna stvar i da dovede do vrlo konkretnih nekih ideja i borbi. Hvala. Primetila sam da se u ovom razgovoru dosta polazi od pretpostavke da su svi obrazovani, da svi imaju razvijeno političko, kritičko mišljenje i da imaju jednostavno slobodnu volju. E sada, smatram da je ipak takav sloj stanovništva, konkretno u ovoj državi, u manjini, a da većina možda nije takva i da zbog toga postoji sada na vlasti onaj ko postoji. Pa sad me zanima da li oni koji nisu obrazovani, koji nemaju razvijeno mišljenje, da li su oni uopšte kompetentni da donose odluke u kontekstu demokratije o izboru kandidata, što u ovom, mislim, u našoj državi to je empirijski potvrđeno kao neuspešno. Pa me zanima u kakvu bi vi vezu možda doveli obrazovanje, razvoj mišljenja i razmišljanja kritičkog pre svega i onoga ko je na vlasti. Mislim, samo kratko, ja mislim da su to direktno povezane stvari, ali to što si rekla kao da li postoje ljudi, mislim da svi ljudi imaju slobodnu volju i svi ljudi imaju razum. A da li su svi podjednako obrazovani, činjenica je da nisu. I nije to stvar samo diplome, da li svi imaju istu diplomu, da li svi imaju intelektualne kapacitete ili šta god, iako mnoga istraživanja pokazuju da su deca pre 4. i 5. godine preko 90% deca ima potencijal da postanu genijalci, tako da mislim da tu postoje ogromni potencijali koji se ne koriste, a i tekako postoji razlog zašto se ne koriste i zašto nisu obrazovani ljudi, zašto je obrazovanje postavljeno tako kako jeste i u krajnjem slučaju obrazovanje može, da li neko obrazovan može da zvuči onako dosta elitistički, ono kao možda treba postaviti pitanje da li su ljudi informisani. Znači, nije samo stvar u tome da li neko zna da razmišlja o tome koga će da izabere, nego da li prosto ima dovoljno informacija o tome kakva je zaista situacija ili je zatrpan tom količinom laži da prosto ne možemo da krivimo često ljude koji, kad kažemo to kao penzioneri, gledaju samo TV pa na kraju veruju. Pa da, mislim, neko ko gleda non-stop TV, naravno da će da povere u nekom trenutku da je sve lepo i divno i fino u našoj zemlji, ako ti neko konstantno govori kako se otvaraju fabrike, kako se otvaraju putevi i kao slika se tamo pored nekog autoputa, seče traku i ode i posle toga godinu dana niko se ne pojavljuje, nije završen put, ne pojavljuje se ni jedan radnik, nijedan kamion tamo, ali kao, ti si vidio sliku toga. Da, mislim, prosto kao vidiš tu sliku i naravno ćeš u nekom trenutku počneš da pomišljaš kao, pa možda jeste sve fino, možda sam prosto ja kriv što nemam posao, što nemam normalnu platu, što nemam neki normalan standard života, možda je ono kao kod mene u mom mestu, kao takva situacija, možda je tamo negde drugo stvarno bolje, tako da
ovaj čitav kompleks tu stvari, ono, postoji i informisanost, i mediji, kakvi su i obrazovanje, kakvo je kultura i umetnost, kakvi su, mislim, to sve povezane stvari i sistem to namerno reprodukuje, ovaj, tu zatvorenost i kao da, sa tim se definitivno treba boriti i treba se nekako krenuti od početka. Ali mislim da nije nemoguće i da nije toliko teško obrazovati ljude u smislu pokrenuti ih, da razmišljaju sami, da povezuju neke stvari, da se aktivnije uključe. Mislim da zaista svi imaju potencijal za to i ono, samo malo prostora je potrebno da bi taj potencijal počeo da se razvija. Ali ono, vrlo često baš to malo prostora fali. Mogu ja da... Pa ja bih samo kao mali odgovor ovde vezano isto za Livadicu. Volimo to prosto iz iskustva, često to spominjam. Imam komšinicu koja nije možda bila toliko upućena u stvari zakone lokalne samouprave, što ja znam, a komšinica koja voli zelenu površinu i ona imala taj uvid da i ona rekla ako ti bolje znaš, ali ja ću pokušati da parafraziram. Ja sam ovde odrasla, ova livadica je od uvek tu. Moja deca su isto odrasla na ovoj livadici. Ako nestane ovo drvo, ja ću se razboleti. Bilo koji, kako kažem, bilo koja rasprava o tome, da li je to neko mišljenje, mislim da bi da je besmislena u tom smislu da je to mišljenje koje proizilazi iz iskustva, proizilazi iz onog neposrednog, iz onog što se neposredno tiče, iz onog što neposredno živimo. U tom smislu i mislim da smo pokušali isto i pričajući o Rancijeru i to da ukažemo na to da svaka agenda koja se postavlja sa višeg nivova postavlja neku nejednakost, odnosno postavlja agendu koja u startu isključuje kompetencije bilo koga drugog. Tako da to ko može da se pita o pitanjem politike, ja mislim da mogu svi i svi to nekako već rade, samo su toga, ili su toga sve, ne da su svesni toga, ali nisu, pitanje je prosto šta urade sa tim. U tom smislu je i ova, kažem, i ova tribina bila pokušaj da nekako aktualizamo to pitanje demokratije kao pitanje šta radimo s demokratijom, ono šta radimo sa našim inicijativama, zato smo i pozvali, kažem, nekako različite, kažem, ljude sa nekako, kažem, možda različitih društvenih struktura, nekih pozicija koji se ipak bave istom stvari. Tako da moje pitanje, moj neki odgovor bi bio da apsolutno nema adekvatnog obrazovanja koje bi vas osposobilo za politiku. Meni je uvijek zanimljivo pitanje gde vi zamišljate sebe u toj dve grupe? Je li oni koji imaju pravo glasa i oni koji nemaju? Ne zamišljam sebe ni u jednoj od tih grupa, nego samo smatram da možda ja lično čak nisam kompetentna da biram nešto ako se dovoljno ne razumem u neku oblast. Naravno, mogu da delujem na lokalnom nivou, ali ako lupam sad ovako kolokvijalno da kažem, ako se ne razumem u ekonomiju, ja mislim da bih možda pre glasala za nekog, to je svoje poverenje bi dala nekome ko ima više znanja u toj nekoj oblasti. Ali na ovako lokalnom nivou, naravno da smatram da mogu i da treba da delujem i da svako treba da deluje. To je svakako dobro pitanje i jedno od opravdanja za nekakvu predstavničku demokratiju i zašto imamo i zaista i neku struku i tako dalje. I na različite načine mi delegiramo svoj suverenitet, jel, kao građani, nekome drugom ko može da upravlja, jel, ko ima više vremena ili je stručniji i tako dalje i tako dalje. To samo po sebi nije problem. Stvar je u tome da ipak na kraju morate da date svoj pristanak. To je stvar. U tome je stvar. Da li morate ili ne? I mislim da je to jako bitno pitanje. I kada se radi o politici, stalno treba imati na umu to da... Nije baš jasno ko je ekspert za politiku. Ko je taj ekspert za... Ja znam ko je ekspert za medicinu, pa dobro, onaj koji ima, ne znam, doktorat medicine i nekakve postignuće. I ko je ekspert za... Znam ko je ekspert za političku teoriju. Evo, Đorđe je ekspert za političku teoriju. Ali... Da li je ekspert, već za ekonomiju, da tu već imamo, pa kao ima ih mnogo i ne slažu se, uglavnom kao ni politički teoretičari. Ni oni se uglavnom ne slažu među sobom.
Ali sve to nije politika u svakodnevnom smislu. Ko je ekspert za politiku u svakodnevnom smislu? Je li Vučić ekspert za politiku u svakodnevnom smislu? Pa u nekom smislu je ekspert. I to je ono što kaže Nasir. On je ekspert za osvajanje vlasti. Ali je li to ono što nas interesuje? Dakle, nije jasno da je politika... Ko je ekspert za život? Mislim da je politika u tom smislu nešto kao... Ko je ekspert za život? Koga ćete pitati kako da živite svoj život? Pa nisam siguran da postoji takva osoba. Koga ćemo pitati kako živimo svoj kolektivni život? Gde je taj ekspert? Imamo lekara, slušam ga kad mi kaže kako da pijem lekove, ali neću ga slušam ako mi kaže koga treba da oženim i ko treba im bude prijatelj i tako dalje. Pa ovo su odluke tog reda, ali koje se tiču zajedničkog života. To je nešto o čemu moramo sami da odlučimo. Eto, toliko od mene. Hvala. Hvala. Prvo je zapravo jedan komentar za sve one koji se boje da izađu na proteste. Dakle, nije to jedini način na koji možemo da se borimo protiv bilo čega što nam smeta. Jedan od načina jeste da lepo izložimo to sve na papir i postavimo negde na internet, pošto govorim, ja sam 95. godište i ja zaista ne koristim televiziju i verovatno većina mojih kolega, studenata takođe ne koristi televiziju, ali na internetu smo ceo dan, tako da čitamo dosta stvari i smatram da putem interneta možete, dakle, osvestiti neke svoje prijatelje ili pokazati im vaše mišljenje i samim tim inspirisati njih na neka druga dela. Ono drugo što bih rekla večeras tiče se te decentralizacije, zato što konkretno pričat ću o problemu koje ima Stara planina i reke. Već 3 godine se aktivno borim protiv mini hidroelektrana. Moj prvi protest bio je u Temskoj. To je selo na Staroj planini. Onda smo shvatili da to zapravo što smo mi otišli u Temsku i protestovali ne znači ništa, zato što smo jako mali na ovom svetu i ne vidi nas niko. I onda je zatim prošle godine organizovan protest u Pirotu, gde se pojavilo preko 5000 ljudi, zapravo većinom studenata ekologije i geografije, biologije, koji u suštini smo svesni za šta se borimo, ali opet taj Pirot je za mene značilo nešto jako veliko. Mi sad idemo na jug Srbije, mi ćemo da se borimo i to će biti jedna super pobjeda. Međutim, takođe, posle tog protesta se ništa nije desilo. Onda smo mislili, aha, okej, ako se ne dogodi u Beogradu, kao da se nije dogodilo uopšte. I zatim je bio sada ove godine za Svetog Savu protest u Beogradu. Sada će mesec dana od tog protesta i dalje se ništa nije promenilo od onih zahteva koji su postavljeni. Moje konkretno pitanje, to je pre svega prvo jedna činjenica, jeste da je voda nafta 21. veka. I da su to neka pitanja u koje ne mogu ja kao lokalac da odlučujem da li će neko da uzme moju reku ili ne. I čisto me zanima vaše mišljenje, da li mislite da za neka pitanja zaista, dakle, ne postoji taj broj protesta koliko ću ja puta da izađem na ulicu da bi se promenilo, pošto je to deo neke veće svetske politike, regionalne ili kakve god želite. Dakle, da li postoje neka pitanja za koje se jednostavno već zna kako će biti unapred, a da stanovništvo jednostavno više i ne mora da izlazi na proteste, zato što ta sudbina već određena. Da, ima tu nekoliko stvari. Recimo, nekoliko vas je ovde pomenulo tu reč koju ja, recimo, jako ne volim, osvešćivanje nekoga. A to je, recimo, da li ste vi, kad ste otišli na Staru planinu, nekoga osvestili? Nego su ljudi prosto videli na neki način šta to znači, šta to znači za njih. I tu ima, ajde, na te dve stvari ću se fokusirati. Znači, jedno je ovo kako je došlo do organizacije tog protesta. Recimo, ja kad sam krenuo na protest u Beogradu, mislio sam to će biti jedno 500 klabera plus jedno 200 ljudi tamo, zato što to uglavnom interesuje malo, ajde, neću kažem egzotičan svet, nego svet koji neće na ove proteste. Malo se gadi ovih građanskih protesta i poznavao sam i organizatore, pa onda mi je bilo lakše kad mi je Mika veče pre toga rekao da će biti 17 govornika. Ja sam ono već ozbiljno doveo u sumnju svoj izlazak tamo. Međutim, kad
sam se pojavio, ja sam bio fasciniran i kad je krenula ta šetnja. Znači, to je nešto ono, pri 4000 ljudi, recimo, koliko je bilo tamo, ali fascinantno je bilo koliko je bilo različiti grupica, znači neke iz Kraljeva, ili okoline Kraljeva, neki sa Stare planine, neki iz nekih drugih, čak i neka novinarka, neke televizije iz prve, valjda, prišla meni i pitala kao odakle ste vi došli. To je ono primjer one demokratije koja je funkcionisala na takav način. Ali ne verujem da je sad iko tu ikoga osvestio, nego su prosto ljudi hteli da dođu i da kažu svoju muku. To me fascinira. Znači, bilo je dovoljno dati im prostora da dođu i da kažu svoju muku i svako je hteo da govori, niko nije hteo da odustane od toga da kaže tu svoju muku. I to je jedna stvar koja je neverovatno važna i to je ono, recimo, na čemu i Ranciere često insistira. Znači, dati glas, to jest da dobiju glas oni koji nemaju glas. Oni koji nemaju, do tada nisu mogli da na neki način ne samo artikulišu svoju poziciju, nego ni da kažu nešto. A druga stvar je ovo koliko se vi borite za nešto za što vi mislite da nema smisla ukoliko ne možete da promenite u meri u kojoj mislite da treba da promenite. Znači, da li želite da zaštite, šta vam je cilj? Da li želite zaštitite reku ili želite da promenite zakon ili da želite potpuno obustavite izgradnju svega toga? Prosto ne mislim da jedna akcija ne može da ostvari ni jedan cilj. Za neke je prosto to pogrešno, samo pogrešno postavljeno. I ono što je tu važno jeste da ima jedan deo pomalo obrnutog razmišljanja. Znači, vi polazite od ishoda i onda gledate da li da se aktivirate ili ne, ali imate mnogo, mnogo primjera u istoriji da takvi ishodi nikad nisu mogli da se predvide. Znači, nikada niste mogli sa sigurnošću reći šta će biti ishod onoga što ste uradili. Recimo, jedan od najvećih, malo pre smo pričali, jedan od najvećih, hajde ja ću kažem kolokvijalno zajeba u istoriji nedavno, bio je Brexit. Znači, to je, čovek je obećao referendum zato što je mislio da je sigurna igra. Da će sigurno neće biti izglasan Brexit. Ali se dogodio. Znači, prosto te posledice uvek ipak dolaze kasnije. Znači, ne možete biti baš sigurni u to. Pa vezano za te unapred dogovore, unapred gotove stvari, mislim, i ovde, sad vezano za Novi Sad i sad za urbanističku politiku, često se kaže, pa sve je već unapred dogovoreno. Naše mišljenje tim gore po dogovore, te unapred uspostavljene, jer kogod sada da vlada i kogod da podržava takav režim, znači dogovore unapred o stvarima koje se tiču ljudi, tiče građana, to je nešto što će kasnije ostati u omanet onome koje to omogućuje. Pa makar je to nešto što možemo da uradimo, a isto se slažem da bez istrajnosti, kažem, nego tog permanentnog rada, teško da ćemo onda i promeniti tako napred usklađene aranžmane. Samo kratko za ove mini hidroelektrane, mislim, pošto to je kao pitanje šta je na kraju urađeno. Kao skupilo se 3, 4, 5.000 ljudi i prošetali su se. I ono, vrlo je lako ignorisati, tako, prosto kao, ok, super, prošetali su ljudi, rekli su šta hoće i to je to. Ali mesec, dva dana ili kad, tako, dva, tri meseca pre toga je bila inicijativa da se priča o zakonu o mini hidroelektranama u Skupštini i da se možda donese neki moratorijum na to ili da se promeni zakonska regulativa i to prosto nije uopšte ušlo u proceduru u Skupštini, nije se pričalo o tome.
Zašto tad nije izašlo 5000 ljudi i blokiralo skupštinu? Zašto nije 60000 ljudi, 70 koliko je na grupi, došlo i blokiralo skupštinu, rekli nećemo se pomerimo dok neko ne priča o ovome i prestane da prodaje reke kao da je to nešto što možeš da uzmeš i da prodaš nekome za profit, svom kumu, da bi on napravio tu neku mini hidroelektranu, da proizvodi nešto malo struje, kao, kad bi došlo 60000 ljudi, kad bi blokiralo skupštinu, da li bi se pričalo o tome? Da li bi se pričalo o tom zakonu, da li bi se promenilo nešto u regulativi? Ja sam prilično siguran da bi. Kada bi ljudi koji tamo brane u Temskoj i u Rakiti i na drugim mestima koji brane te reke, kad ne bi bilo njih desetak starih ljudi invalida, nego kad bi bila malo veće neke grupe, i kada bi s vremena na vreme se prevrnuli ti njihovi kamioni i traktori i kombajni, kada bi se porazbijali s vremena na vreme, kada bi više stvari eksplodiralo u toku noći, pa da li bi u nekom trenutku prestali da grade to? Pa prilično sam siguran da bi. Tako da nije toliko hipotetički kako to raditi, mislim, prosto samo je pitanje koliko smo mi spremni da budemo radikalni, koliko smo spremni da pomeramo te granice i ono, kad je ta granica, kad pucamo i kažemo, e pa dobro, kao sad ne mogu stvarno da poštujem zakone i da budem fin i kulturan i pristojan, nego ću ono kao da, ako mi je neko toliko uništava, ono, borit ću se za ono što je elementarno ljudsko pravo, što bi trebalo da bude elementarno ljudsko pravo, borit ću se ono kao svim načinima koje imam. Ja mogu i bez mikrofona. Pa, sve vreme se izbegava jedna stvar koja znači solidarnost, poverenje, povezanost. Mislim, ja sam ovde kao najstariji izgledam. Vjerojatno, da li sam ja iz nekog drugog vremena, ali aktivizam mali grupa, Livadica ili ovoga, ili ja živim, recimo, u selu Begeža, smo imali pre dve godine bunt. Niko nije došao da nam pomogne. Niko vama nije došao da pomogne. Znači, ta povezanost među tim malim grupama aktivnim koje imaju, koje nešto svrbi, moraju da se povežu. Znači, da se povežu. Znači, to kad se poveže, onda je druga priča. I mi stvarno izbjegavamo priču, to poverenje neću sa ovim, zato što ovaj radi ono. Znači, mi moramo imati poverenje jedni u druge, ako imamo zajednički cilj. Zajednički cilj je neki novi sistem, ako su ovi protesti u pitanju, neka nova konstrukcija celog političkog sistema. Onda, nema tu priče da li je ova leva, da li desna, da li centar. Znači, mi imamo svi zajednički cilj, taj cilj je najvažniji. Tako i ovde. Znači, i slabo treba da budemo povezani, da imamo poverenje, da budemo solidarni. Isto je kod sindikalnog pitanja, radničkih pitanja. Imate štrajk u jednoj fabrici, u istoj toj grani, u drugoj fabrici imate ignorisanje. Znači, mi imamo problem nepovezanosti, nesolidarnosti i nepoverenja. Znači, to je ono što je najveći problem našeg društva. Dok su strukture političkih partija organizovane od gore prema dole, i one su tako hijerarhijski organizovane, što vam ste rekli, i to mi vidimo već ovog godina. Ja sam na protestima ostario, dete mi je odraslo na protestima, znači i ono sad ide putem tog nekog zrelog doba, ja ne znam, znači, a sve vre, tako idemo dalje, mi imamo sve manje tu malu povezanost, nemamo te povezanosti. I to je najveći problem, ja vidim, ali ne znam kako da ga rešim. Znači, to, i sve to govori, sve grupe koje su tako te nevladinog sektora. Samo se priča o tom umrežavanju, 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 umrežavanju. Znači, jednostavno, vi ste na tome odrasli. To je neka priča o umrežavanju koju ste vi već posisali sa ovih, ne znam koliko godina kako ste odrasli. Ali se ništa ne čini da se to uradi. I sad ja kao neki onaj propali matorac koji nema pojmače, znači sve to preživeo, sve to što mimo mene, sad shvatam i vidim, ja tu nemam neki problem. Ali stvarno vidim da se ovde stvarno izbegava ta priča, da uvek, znači, mora povezanost, poverenje grupa drugih, jedni prema drugima, i onda zajednički cilj. A ono što se, sam će izbor, što se tiče kompetencija, mislim da svaki čovek, bez obzira koliko je, ajde, škole završio, to je pitanje obrazovanja, ima jako razvijen osjećaj za pravdu, istinu, poštenje i osjeća tog svog, ako osjeća svog prijatelja, komšiju, ne rođaka, nego komšiju, onda će on znati da proceni koja je stvar prava. I zato, znači, to je prva stvar, poverenje u ljude, druge oko sebe. To je najvažnija stvar i onda, a ne gledajte šta će biti kada mi uradimo. Sad ja već sudim sad o tom. Znači, šta je iza toga što on meni nudi? Da li ću ja sad tako sa njim da mu pomognem, da li kakav je njegov interes, kakav je moj interes? Znači, već u startu imamo tu. Čim smo, ajde, ceo sistem je ovaj takav stvoren
što je više atomiziran, znači sveden na individualnost, on je znači jednostavno na propast osuđen. Zbog toga, jer svaka individualnost već u samoj vidi tu izdvojenost iz druge okoline, merenje šta je to, šta je moja, šta je tvoje, šta je moj interes, šta je tvoj interes. Znači, i onda u tom prevelikom raspravljanju, to je ona Marksova opaska u Englesu, svako večer razgovarat će o politici. Radnica. To je ona priča gde se ona kao ironično zavitlao, pa je to upalo tamo u onaj neki dokument. Znači, taj deo to iscrpljuje i zatvara jednu grupu ljudi koja je vrlo aktivna, vrlo se briga i onda ide brani tu livadicu, a šta je sa Klisom? Šta je sa onim naseljem? Šta je sa Begečom? Šta je sa Stepanovićem? Šta je sa Kisačom? Šta je, mislim, to su mi ova mesta koja mi govorimo, imaju sve iste probleme. Sve iste probleme i ti problemi nikako se ne rešavaju, jer jednostavno nema povezanosti i nema odgovora. Znači, ako jedna grupa nešto radi, kako će sada, pa imamo problem i da li ćemo izaći na protest ili nećemo izaći na protest, zato da li su tamo dveri ili su, ne znam, ovi, i da li je kao ne, protest, ako je grupa u centru sa crvenim zastavama, onda kaže to su provokatori, pa obiđite, volim. Znači, to ja vidim ovde u Novom Sadu, znači, ali ajde, ako razmislim malo svojom glavom, pa kao, pa šta me briga, znači, to su isto ljudi kao i ja. Ali imali smo mi problemi tu. Znači, imamo organizatora koji govori, širi dezinformacije, imate ubačene provokatore, jer da pogledam koji su to momci, kako su orijentisani, vidim da su, oni su na levici, znači sada svi ostali, oni su već Vučićevi provokatori. To je bila priča u petak. Evo, koji je bio, čuli smo svi koji smo bili tamo. I već automatski imamo to neko nepoverenje. Evo, hvala. Ako mogu samo kratko, dakle, počeli smo od Ranciera i tako dalje. Rancier piše između ostalog kako je jedan od osnovnih temelja te antidemokratske priče koja je sada sve dominantnija. Jedan od osnovnih temelja je da demokratija vodi u raspad društva, da vodi u... da imate gomilu individualaca koji svako sa svojim zahtevima i svako vuče na svoju stranu i tako dalje, a nekad je bio sklad. Nekad se znalo ko je pastir i kako to i ta zajednica je bila skladna i tako dalje. I sad on to identifikuje tu priču na puno mesta i zaista pokazuje to trend. I potpuno u pravu, recimo kod nas postoji taj trend. I ja ću vam reći gde ga ja najčešće prepoznam. Prepoznajem ga na ženskoj strani, na ženskoj, takozvanoj ženskoj strani politike, ili lifestyle, kako se to zove, spektar, život i stil se zove u politici. Jel znate ko je Zoran Milivojević, onaj psiholog, neka psihoterapeut? E, on vam stalno piše, a on kao uopšte njega politika, to ga ne znam, nego on priča o ovim stvarima koje sve nas interesuje, a to je jel, ljubav, zaljubljivanje i tako dalje. On kaže, nekad je... su brakovi bili mnogo čvršći i ljudi su bili mnogo srećni, jer su roditelji birali deci za koga će da se venčaju. I umesto da deca, a znate kako su deca i klinici i mladi, oni su samo tako zaluđeni pa zaljube se jednog dana u jednog, drugi dan u drugog i tako dalje, a roditelji su birali racionalno. Oni to proračunaju i to budu čvrsti brakovi. Evo pogledajte u prošlosti vaše dede i babe, svi su bili venčani po ceo život, mislim, dok partner ne umre, jel? A evo, gledaj sad, razvodi, raspad na svakom koraku, ljudi se zaljubljuju nesrećno i tako dalje i tako dalje. I sad dilema je, naravno, ako je to nekakva dilema, pa ako vam je toliko do stabilnosti, da, možda je bilo bolje. Ali meni se čini da postoje dva pitanja. Prva je, je li stvarno bilo bolje? A druga je, da li uopšte moguće izabrati nešto bilo pre toga? I mislim da je to dilema o kojoj mi sad pričamo ovde. I vi kažete da, solidarnost je bitna, poverenje je bitno i tako dalje. I negde je Zoran Milivojević u pravu. Zaista, kad dvoje slobodnih ljudi treba da izaberu jedno drugo svojom voljom i da to potvrde, to može da bude komplikovano prilično. Mislim, svako zna iz svog iskustva. To je, teško je uskladiti se, jel, kad imate dvoje slobodnih ljudi. Na primjeru, samo jednog para, jel? A kad roditelji narede da mora tako i pop venčava se u crkvi i posle toga nema izlaženja iz toga, onda je da, to stvarno mnogo stabilnije, ali stabilnije jer nemate prava da izađete.
E tako se lakše hijerarhijski partije ustrojavaju nego samostalni, autonomni, lokalni pokreti koji, potpuno ste u pravu, s tim se slažem, moraju da grade nekakvo međusobno poverenje, ali to je baš zato što su i autonomni, i slobodni, i tako dalje. To je neki proces. Oni moraju negde jedni druge da izaberu i da poveruju jedni drugima. Niko ne može da im naredi da se spoje i tako dalje. Tako da to zaista ponekad mora da potraje, ali ja mislim da je to tako nekako i bolje. A vrlo kratko u našem iskustvu, na našem protestu za protiv poklanjanja Niškog aerodroma su bili Ne dajmo Beograd, ljudi iz Ne dajmo Beograd, ljudi iz Lokalnog fronta, mnogi drugi naš, mi smo nedavno bili u Bečeju na poziv tamošnjeg lokalnog pokreta, bili smo u Požegi, bili smo u Beogradu kada je bilo protestovanje za Savamalu, bili smo u Kraljevu milion puta. Tako da radimo puno na solidarnosti, ali to je jedan proces, jel, kao udvaranje nekako. E, hvala vam. Ja bih samo prvo da se nastavim na ovo što je bilo rečeno malo. Mislim da je pitanje da li nekad bilo bolje, često zapravo pitanje kome je bilo bolje, a kome nije bilo bolje, ko je bio zaista sretan, ako nije. A moje pitanje se odnosi na nešto što je pomenuto usput u diskusiji, a to je da je često opravdanje za populističke pokrete to da sad predstavljaju nekakav narod, neki sloj koji nije imao glas, barem navodno ili u nekom periodu nije imao glas, i da sad oni predstavljaju nekakav narod. I to je nešto što vidimo i ovde, jel? Vidimo i u Americi ili, ne znam, u Britaniji, da je često odgovor sa leve strane nekakvog političkog spektra na te mase, da su to ovde, da su to nekakvi krezubi, sendvičari ili ne znam ja šta, u Americi da su to nekakvi deplorables ili u Britaniji da je to nekakva Little England, znači da je često stav takav da su to ljudi s kojima ne vredi razgovarati, jel tako? Da li mislite da je to deo problema, odnosno to da levica kao odgovor na to nudi jedino nekakav zid i naravno da onda niko neće sa te strane suprotne reći, pa ja ću da glasam za ove koji misle da sam ja nekakav tupan. Šta bi bila neka alternativa? Ne znam ko je to rekao tu rečenicu o populizmu, ali to ima zanimljivo da smo pričali o tome neposredno pre tribine. Znači, na koji način je u stvari tu političku prazninu i gde je popunila levica ili desnica. Znači, dosta mesta jeste. Znači, Trump, na primer, tipičan primer. I to je ono što je nasleđe levice jednim delom, i to iz ove leve liberalne, pomalo liberalnije levice iz 80. godina. Znači, gde se u stvari levica okrenula tim pitanjima kao što su, ne znam, ekologija različita, prava, i u stvari tu je tražila neki svoj prostor kako da se politički artikuliše, i onda ovi drugi nisu baš preterano dobri sagovornici u tom pogledu. Ako pogledate leve političare, recimo, kakve oni probleme imaju u tom smislu, recimo, Corbyn je zanimljiv slučaj. Znači, njega takvi ne podržavaju, tj. Podržavali su ga donedavno, ali evo, pre neki dan su tih šest onih poslanika je napustilo njegov poslanički klub. Ovi tvrđi radikalni s druge strane imaju drugačiju priču. I zaista postoji taj stav kod te grupe levice i svuda i u Americi, recimo, to jedno Sandersovsko krilo koje sad pravi ovu internacionalu zajedno sa Diemom, znači sa Varoufakisom, oni isto imaju ponekad takvu vrstu pozicije, ali nije slučajno što je to tako na levici. Imate prosto i kod samog Marksa ili kod samog, da ne pričamo već kasnije, kod Engelsa, Lenjina ili drugih. Znači, kada se postavilo pitanje
A zašto mi koji branimo interese radničke klase i ginemo za radničku klasu i jesmo neko ko najbolje artikuliše interese radničke klase, nismo oni za koje radnička klasa zaista glasa. I onda se krenulo u prevaspitavanje naroda, ono prevaspitavanje radničke klase kako da bude. Ima jedan, nažalost, ono, imao je to veliko fašističko skretanje, mislila svoj Karl Schmidt. U Hrvatskoj ima fenomenalan izraz, kaže, u samom početku sve ideologije su vaspitne diktature. Sad je pitanje što ova stvar koja se dešava u stvari nije ona vrsta vaspitne diktature koja može lako da prođe, ali ako zauzmete stav nekoga ko hoće da vaspitava nekoga drugoga i ne samo da ga vaspitava, nego hoće da koristi svoj položaj da bi ga vaspitavao, pa naravno ćete naići na otpor u tom pogledu. Ja bih se vratio malo, samo jedno pitanje unazad, na onu priču o ljubavi. To mi se jako svidjelo. Da, mislim da je, možda ima neka dobra analogija za kao disfunkcionalnu porodicu ili disfunkcionalne brakove u politici, ali mislim da je pravo pitanje ljubavi prema domovini, koja bi trebalo bude ta neka koja spaja narod, koja mu daje solidarnost i sve te stvari. Opet, sa druge strane, imamo tu neku vrlo nedavnu istoriju koja nam pravi problem oko toga i nekako meni se čini da većina te nekako intelektualnog sloja ljudi uglavnom samo proklamovanog i uglavnom se boji da prizna. Ja mislim da svi vi koji ste sve tu na panelu volite Srbiju i mislim zato ste i tu i niste otišli nigde napolje ako biste mogli. Tako da, koji je vaš stav prema patriotizmu? Da li tu možda ima neki prostor za neki boljitak da se možda to krene potencirati kao neka tema koja se dosta često izbegava, ali se u isto vreme u nekom trenutku krene nametati kao opet neko rešenje. A bez zalaska u ksenofobiju, te stvari, baš ima pravi patriotizam, kao ovo smo mi imamo, ovo smo dobili, ovo je ostalo iza nas, ovo ostavljamo dalje generacijama, kao tako neko otvoreno je to pitanje za sve vas. Ne, ja imam stav prema tome. Jer tu imate, kod patriotizma imate taj problem prema čemu osjećate privrženost. Veliki deo političkog problema jeste što bi ovi da definišu prema čemu mi treba da osjećamo privrženost i onda te teraju u to. Znači, ako si pravi, ako voliš Srbiju, onda moraš da voliš A, B, C, D i čitava lista nekih ono stvari koje se tu nameće. Međutim, problem je i ako živiš u nekoj državi i ne osjećaš nikakvu privrženost prema njoj, prosto nećeš ništa raditi za javno dobro, nego ćeš ili pobeći ili će prvom prilikom, kao i drugari. Znači, ono, za nekoga moraš biti spreman nešto da žrtvuješ da na neki način deluješ čak i mimo vlastitog interesa. I ti zaista je ovde u Srbiji takva situacija da smo mi onako izdeljeni. I ako si patriota, ti si patriota zato što veruješ u neku sliku toga šta ti misliš da jeste Srbija, a ne u onu javnu sliku kakva ti se nameće. Tu je nešto što o čemu se jako puno raspravlja i u svetu. Imate taj koncept kako. Ja zaista mislim da jeste neophodno da zadržite neku vrstu privrženosti, ali da ta privrženost ne bude u ono o čemu je Rastislav pričao, neke slavne dane koji baš i nisu bili preterano slavni ili u neke lepe dane koji nisu bili
preterano lepi ili u vremenu slušamo o zlatnim kašikama, ko je jeo zlatnim kašikama, ko je uopšte jeo, ono troje ljudi ili petoro ljudi. Možda je bio jedan komplet zlatnih kašika u celoj Srbiji. Znači, prosto neke stvari se jako dugo i jako ustrajno švercuju uz patriotizam i taj pojam jeste doživeo u tom smislu diskvalifikaciju, ali ono da možete verovati, ja mislim da jedini način da vi budete nekakav patriota, da verujete svojim ustanovama, institucijama, da volite svoju školu, na primjer, da volite, da mislite da ona radi dobar posao za celu državu, dok je ovako ta priča o patriotizmu biće onako potpuno prazna. Znači... Ja inače ne mislim da se treba takmičiti u ljubavi, posebno u ljubavi prema svojoj zemlji. Znate zašto? A posebno u politici. U politici uvijek se zna ko pobeđuje na tom takmičenju. To je ko u fudbalu, kako beše ono, igra koju igraju 22 igrača i na kraju pobede Nemci. Ja? E tako, patriotizam je igra u kojoj mogu da igraju razni, u politici, jel? Ali na kraju uvijek pobedi desnica. Tako da, ne igrajte tu igru. Igrajte neku drugu igru. Ja bih to rekao. Ne zato što ne treba voliti svoju zemlju. Mislim da treba, mislim da to negdje je neophodno i nije politički irelevantno i ima puno razloga kako ta ljubav može da se artikuliše i tako dalje, ali kada se stupi na javnu scenu, kada se stupi, ne takmičite se u patriotizmu. Pobedit će najgori. Eto, to otprilike, to je moje. Ne igrajte tu igru. To je moje mišljenje. Da, isto možda se pogrešno i postavlja to pitanje kao patriotizma, kao šta je uopšte kao patriotizam, kao ljubav prema domovini, prema patriji, kao šta je ta domovina, šta je ta država, neka kao granica koju je neko nacrtao potpuno arbitrarno i rekao kao sad to je ta linija. Pa livadica je konkretan pojam, mislim ovo je baš zamišljena linija koju je neko zacrtao i rekao kao je sad ovde ne možeš da odeš bez pasoša, ovde možeš. Mislim, ja lično mislim da je država onako jedna sama po sebi opresivna institucija koju bi trebalo uništiti, makar u ovom smislu kakav danas postoji. Ali postoji nešto drugo, mislim, to je ono kao i prosto se mučimo sa tim kao šta je to, ono kao da li je to nacionalizam ili to kao negativno ili šovinizam ili ksenofobija, da su sve te stvari iste, kao i da li je normalno kao voleti svoj narod, kao da li je to postalo toliko apstraktna kategorija da... kao neko može da voli svoj narod i da to ne bude isključivo. Kao da li možeš da pripadaš jednoj zajednici, a da to nije isključivo i da ne podrazumeva mržnju prema nekoj drugoj zajednici. Ja mislim da nije i da je to jedan od velikih problema koji se postavlja danas, da kao ako imaš privrženost jednoj zajednici, da to podrazumeva da si isključiv i da si rasista, ksenofob, bilo šta drugo i da ono prosto ako bi malo drugačije posmatrali stvari, shvatili bi da to ne mora, ono, kao svaki identitet koji je isključivo negativan, a svaki koji samo po sebi podrazumeva neku ljubav, solidarnost, razumevanje, je pozitivan. Tako da sam ja stvarno za svaku vrstu i patriotizma, odnosno možda bih pre rekao rodoljublja, i lokal patriotizma, i mislim da ljudi trebaju da pronađu šta je to lepo i dobro u narodu kome pripadaju, u religiji koje pripadaju, u ulici u kojoj žive, gradu u kome žive, starosnoj grupaciji koje pripadaju, rasi, čemu god, kao svom polu, rodu, mislim, prosto sve su to neka mesta gde mogu da se pronađu neke pozitivne polazne tačke za kreiranje identiteta. Ali da vrlo budemo pažljivi prema tome da taj identitet ne bude nešto što diskriminiše ljude koji nisu isti kao i mi. Znači, mislim da prosto to takmičenje u ljubavi je potpuno besmisleno, i ako je u pitanju prava ljubav, onda ne može da bude takmičenje i ne može da bude isključivost. Ja ovako lično stvarno volim i da čitam i istoriju i volim i književnost i volim ono, muziku i filmove i kao trudim se iz različitih delova sveta svašta da pročitam i pogledam i saznam i kao još uvek nisam video neki narod, neku zemlju koja nema toliko toga lepog i inspirativnog i divnog, zbog čega bi pripadnici tog naroda trebali da se ponose i da pronađu nešto što će im biti pozitivna polazna tačka kao za građenje svog identiteta i da prosto se osjećaju da su deo neke zajednice i da vole ljude koji
imaju isti jezik, istu religiju, iste poglede na svet, kulturu, istoriju, običaje, tradiciju, kao što i oni imaju. Da to, prosto mislim da bukvalno svugde ima sasvim dovoljno pozitivnih stvari, iako smo dovoljno realistični, dovoljno negativnih stvari, da budemo kritični prema tome i da kažemo ajde da ne mistifikujemo nešto, ajde da ne idealizujemo, da shvatimo kao postoje loše stvari i od toga se treba ograditi, a postoje dobre stvari i to treba ceniti, poštovati, učiti iz toga i koristiti to kao neki način da se povežemo sa drugima. Ima taj citat Svetozara Markovića, eto moram da ga spomenem. Kaže, sad da ga ne citiram pogrešno, sve ono što je dobro, što je srpsko, treba uzeti i voliti, a ono što je loše, pa neki 100 puta srpsko treba odbaciti. I mislim da to verovatno važi za bilo koji narod i bilo koju naciju. U redu, ja bi sad stavio tačku na formalni deo ovog susreta, ove za eventualno pitanja, potrebe za daljim razgovorom, možemo nastaviti neformalno. Hvala svima, hvala sagovornici, hvala vam što ste bili prisutni, hvala što ste diskutovali i vidimo se nekim od narednih događaja CK13. Hvala.